Dobar dan, nadam se da ste dobro, a mi ćemo i danas zajedno sa svojim gostima držati vašu pažnju sve do 17 sati i 50 minuta. Evo o kojim ćemo temama mi danas. Među desetinama nerazjašnjenih likvidacija koje su se u Srbiji dogodile od 90. godina je i ubistvo Pavla Bulatovića, ministra vojske Savezne Republike Jugoslavije. Istraga anketnog odbora na 1000 strana ostala mrtvo slovo na papiru. Ko stoji iza ovog ubistva? Kome dete da podnese krivičnu prijavu u slučaju roditeljskog nasilja ili zanemarivanja? Kako se utvrđuje da li dete govori istinu? Zašto se samo prošle godine u Srbiji razvelo 9.813 brakova? Kolika je cena udaje, a kolika razvoda? Koja imena su se našla u rečniku pop ikona i rečniku junaka pop kulture? Šta je zajedničko Arsenu, Zdravku Čoliću i Goranu Bregoviću? Reći će nam Vladimir Đuri Đura, autor pomenutih dela. Juče su se navršile 24 godine od ubistva bivšeg ministra unutrašnjih poslova Crne Gore Pavla Bulatovića. Ubica nije otkriven, niti su nalogodavci ovog zločina identifikovani. Bulatović, koji je bio i ministar odbrane nekadašnje Savezne Republike Jugoslavije, ubijen je 7. februara 2000. godine. U trenutku likvidacije bio je u društvu Vuka Obradovića, tadašnjeg direktora Jugarant banke, i Mirka Kneževića, upravnika restorana. Usmrćen je na mestu dok je Knežević pogođen sa dva hica. Rekonstrukcijom zločina ustanovljeno je da je ubica preko neosvetljenog fudbalskog terena prišao zadnjoj strani restorana i kroz zatvoren prozor ispalio više rafala iz automatskog oružja, a potom neometano pobegao. Savezna vlada i tada vladajuća socijalistička partija Srbije saglasile su se u oceni da je likvidacija Bulatovića teroristički čin naručen iz inostranstva. Već više od dve decenije predmet Bulatović čami u fiokama i to bez ikakve naznake da će biti zaključen, odnosno odgovorni privedeni pravdi. Iako su crnogorske institucije isticale da će učiniti sve što mogu da doprinesu otkrivanju činjenica o zločinu počinjenom 7. februara 2000. godine, istine za sada nema. Skupština Savezne Republike Jugoslavije poverila je lideru radikala Vojislavu Šešelju predsedavanje anketnim odborom koji je trebalo da ispita ovaj slučaj. Mi danas o ovom slučaju razgovaramo upravo sa doktorom Vojislavom Šešeljem. Dobar dan. Dobar dan. Evo i posle 24 godine isto pitanje. Pa, dosta je već zaboravljeno u našoj javnosti da je tih 90. godina bilo dosta ubistava visokih državnih funkcionera. I sva ta ubistva su bila uperena protiv Slobodana Miloševića. Da bi se on oslabio, da bi se on možda zaplašio ili da bi se on onemogućio u vođenju nekih državničkih poslova. Setimo se ubistva Dušan Todorović Kundak. Pa onda ubistvo Čedomira Petrovića, direktora JAT-a, pa ubistvo Radovana Stojičića Bađe, šefa resora javne bezbednosti MUP-a Srbije, policijskog generala, pa ubistvo Boška Peroševića, predsjednika Socijalističke partije za Vojvodinu i tako dalje. I za sva ta ubistva istražni organi su bili nemoćni. Jedino što se nešto moglo otkriti je u slučaju ubistva Radovana Stojičića Bađe. Ja sam kao predsjednik ovog anketnog odbora saslušavao generala Radomira Markovića u centralnom zatvoru u Beogradu i on mi je potvrdio da je Bađa likvidiran od strane mafije koja se bavila trgovinom cigaretama. I teško je reći šta su bili osnovni razlozi. Todorović Kundak je bio jedan od najjačih ljudi Jula. Dakle, praktično je bez njega Jul bio obezglavljen tada. Onda Čedomir Petrović, direktor JAT-a, je bio
dosta informisan o izvlačenju novca na Kipar i kupovinom za taj novac određenih vojno-tehničkih sredstava za našu odbranu, a i samom činjenicom da je tog novca nešto i netragom nestalo. I tako dalje. Jedno od tih ubistava koje je najbolnije odjeknulo možda u tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslavije je bilo ubistvo ministra odbrane Pavla Bulatovića. I istraga je tapkala u mestu, došao je 5. oktobar, pale su do tadašnje strukture vlasti, a novi režim uspostavljen posle 5. oktobra nije apsolutno imao nikakve volje ni želje da se to ubistvo rasveti. I onda je predsednik tadašnji Socijalističke narodne partije i šef njihove poslaničke grupe u Veću građana Narodne savezne skupštine, Predrag Bulatović, došao na ideju da se formira anketni odbor oba veća, i Veća građana i Veća republika, i on je smatrao da bih ja taj posao najbolje obavio kao šef anketnog odbora. Pitao me, ja sam odmah pristao, imao sam dobre odnose sa Pavlom Bulatovićem, bio je korektan, pošten čovjek. Svojedno kad sam ja pokrenuo kriminalnu aferu vezanu za tadašnjeg načelnika generalštaba, Životu Panića, zbog njegovog sina koji je bio jedan od glavnih vojnih nabavljača, izneo sam razne podatke u javnost, Večernje novosti su to iz broja u broj objavljivale, što sam ja obelodanjivao, i on je formirao državnu komisiju da se to ispita. I na prvi sastanak državne komisije pozvao je mene u Ministarstvo odbrane. To je jedan jedini put kad sam ja ulazio u Ministarstvo odbrane. Inače, mi smo dosta sarađivali sa vojskom u vreme slanja dobrovoljaca, ali ja sam uvek voleo da umjesto mene u generalštab i u Ministarstvo odbrane ide potpredsednik stranke Ljubiša Petković. Ja nisam voleo tako da se pojavljem kao opozicioni političar na takvim mestima. Ali smo vrlo intenzivno sarađivali. I on je to istražio i dokazao da sam bio potpuno u pravu. I načelnik generalštaba je morao da bude smijenjen. Potom sam ja zapamtio Pavla Bulatovića kao jednog časnog i korektnog čovjeka. Uvek bismo ljubazno razgovarali kad bismo se seli u Saveznoj skupštini. Tako ga i narod pamti. Često se našalili, bio je dosta duhovit čovjek, voleo je da se šali i tako. Nikad nismo, on je jedan od retkih iz struktura vlasti s kojim nikad nisam bio u sukobu. I bio sam dakle i lično zainteresovan da se taj posao što bolje obavi. Kad su oba veća, i Veća republika i Veća građana formirali anketne odbore, održali smo zajednički sastanak i na tom zajedničkom sastanku meni su oba odbora poverili da predsedavam sednicama. I počeo je naporan rad. Iz početka i režim u Beogradu i režim u Podgorici su ni podaštavali naš rad. Zašto? Pa očekivali su, tresla se gora, rodio je miš. Nisu smatrali da sam sposoban da to izvedem kako treba. I tu su se grozno prevarili. A vi izveli na hiljadu. I teško kajali posle. Na prvoj sednici tog zajedničkog odbora ja sam predložio da usvojimo odluku da rad odbora bude zatvoren za javnost. Da sve bude u tajnosti, o čemu odbor razgovara, koga saslušava i tako dalje. I to su jednoglasno prihvatili. I onda smo saslušavali mnoge policijske, vojne, generale, sadašnje i bivše ministre, odnosno tadašnje i bivše. I rad je napredovao. A niko nije obraćao pažnju na nas. Žižnić je mislio, onaj ludi Šešelj opet se zamajava tamo nekim glupostima, nema toga ništa. To je baš tim rečima se izrazio u nekom svom društvu, pa je došlo do ne. I to je tako prolazilo? I ludi Šešelj na posljednjoj sednici odbora predloži, sad kad smo završili rad, kad smo usvojili izveštaj, a izveštaj je usvojeno s dva glasa protiv, samo dvojica iz Demokratske stranke i koliko me sećanje služi, piše to sve u knjizi, su glasali protiv. I onda ja predlažem da obelodanimo
i ukupan rad anketnog odbora, nema razloga više da to držimo u tajnosti. Lukavo, na primjer, nastupim, jer sam već bio pripremio uporedo sa našim radom, daktilografkinje su prekucavale stenograme. Dobro. I imao sam, dakle, na papiru stenograme sa svih saslušanja. Ja sam to podelio u određene komplete i čim smo doneli tu odluku, prosledio svim beogradskim novinama, bukvalno svim. I prozapadnim, i kvazipatriotskim, i patriotskim, i ovakvim, i onakvim. I novine su to danima u nastavcima objavljivale, nekada u nedeljama. To se više nije moglo zaustaviti. A kompletan izveštaj anketnog odbora opet sam štampao, ne samo izveštaj, nego sva saslušanja, u posebnom broju časopisa Srpska slobodarska misao. I knjiga je tek nastajala. Dobro. Podnosimo mi izveštaj Veću Republika i Veću građana i u Veću Republika izveštaj tođe bez nekog velikog naklapanja. Usvojen je izveštaj i objavljen u službenom listu Savezne Republike Jugoslavije. I sad prava bura ide na Veću građana. Đinđić je već saznao šta sadrži taj naš materijal, poludeo, razbesneo se, protiv mene podneo krivičnu prijavu, hteo da me sudi za odavanje državne tajne, budala, zaleteo se, nema državne tajne, ako je organ koji je proglasio tajnu, naknadno donese odluku da to više nije tajna. Ali šta je on tad znao? Ništa. On je bio filozof, što znači naklapalo. Što znači u našim balkanskim uslovima pre svega naklapalo. I teče ta sednica koja je dugo trajala. Mi smo zahvatili mnoge druge afere kroz ispitivanje ubistva Pavla Bulatovića. Što se tiče samog Pavla Bulatovića, general Aleksandar Vasiljević, koji je dugo vremena bio šef vojne službe bezbednosti i vodio je lično istragu oko ubistva Pavla Bulatovića, dao nam je podatak da je njegova služba u to vreme sumnjala, da je on to istraživao, da je neposredni izvršilac bio izvesni Ivan Delić, da li je iz Kotora, da li je iz Budve, ne znam tačno, i mi smo to naveli u izveštaj. I kad je taj izveštaj obelodanjen, on je jedan veliki broj ljudi okupio u Crnoj Gori, koji su mi bili svedoci alibija da u vreme ubistva uopšte nije bio u Beogradu, nego u Crnoj Gori. I tu je to sve stalo. A ni režim u Beogradu, ni režim u Podgorici nije hteo da ide dalje. Oni su se posvetili obračunu sa mnom umjesto da nastave tamo dokle smo mi došli. Ali ja sam tu zahvatio i ubistvo Radovana Stojčića Bađe i policijskog majora Momira, kako se zvaše, koga je lično Đinđić ostrelio preko svojih ljudi zato što je išao kod Koštunice, Momir Gavrilović. Zato što je išao Koštunici i pričao mu sve što zna o kriminalu visokih državnih funkcionera. Đinđić je naredio njegovu likvidaciju. A zašto je Savezna skupština odbacila dokument uz obrazloženje da su prekoračena ovlašćenja u radu odbora i da je to telo preuzelo ulogu pravosudnih organa? Pa budale, nije to uradila Savezna skupština, nego Veće građana. Jedno veće je usvojilo i izveštaj je kao takav usvojen, jer su bila dva anketna odbora. I Veće Republika prihvatilo izveštaj svog anketnog odbora. To je objavljeno u službenom listu. A zaustavljeno je na Veću građana. A šta smeta njima u izveštaju anketnog? Smeta zato što sam ja iskoristio tu priliku da saslušavajući policijske i vojne generala, saznam i mnoge druge stvari. Oni su predavno maltene drhtali. Prema nekima sam bio blagonaklon koji su već bili na udaru režima. Prema nekim sam bio surov i okrutan, tako da su jedva čekali. General Aca Tomić se znojio pred nama, potoci znoja su se niz njega slivali. Toliko mu je bilo neprijatno to saslušanje. A posle je lagao da nisam sve objavio što je on rekao.
baš sam se objavio svaku reč doslovno. Posle kad sam ja već bio u Hagu, lagao je u nekoj emisiji sa Draganom Bujoševićem da nisam baš sve objavio što je on izjavio. Šta? I jel postoji odgovor na pitanje ko je ubio Pavla Bulatovića u izveštaju? Anketni odbor se bavio s dve mogućnosti koje su bile realne. Jedna je mogućnost da ga je likvidirala mafija koja se bavila uspostavljanjem monopola na javne nabavke. Njima je bilo interesantno ministarstvo odbrane zato što je najveći deo saveznog novca iz budžeta išao za vojne nabavke. Pogotovo za nabavke VMA, Vojno-medicinske akademije. Jer kad se nabavlja oružje, kad se nabavlja municija... Je to farmakomafija čuvena? Jeste, to je farmakomafija. I Pavle Bulatović kao ministar odbrane se suprotstavio tom monopolu. I tražio je da uvijek bude više ponuđača pre nego što se ministarstvo odbrane odluči kome će poveriti nabavku. Tu su se ogromne sume novca zarađivale, tu su veliki profiti bili. I kad ima neko monopol, onda on zida cene, pljačka državu i nikomu ne može stati u kraj. To je bila suština. A druga? A drugi razlog koji je bio mnogo opipljiviji i mnogo ozbiljniji je taj da je on najviše smetao od cele Socijalističke narodne partije, najviše je smetao Milu Đukanoviću. Bio je najčvršći čovjek te partije kao patriota, kao Srbin, kao čovjek koji je bio za čuvanje zajedničke države, Savezne republike Jugoslavije i tako dalje. I to se pokazalo kao tačno, jer njegovim ubistvom otvoren je put da se prelomi ta Socijalistička narodna partija i da raskine koaliciju sa Socijalističkom partijom posle 5. oktobra i formira vladu sa Osmanlijama. Inače, Socijalistička narodna partija i Socijalistička partija i posle 5. oktobra imale su mogućnost da formiraju saveznu vladu. I mogle su da je formiraju. I onda bi pučisti bili na pragu poraza. Ili bi morali početi da pucaju i da ubijaju političke protivnike ili da se povuku. Jer opozicija je dobila samo izbore za predsjednika Republike. I to je bilo sumnjivo, jer Koštunica nije osvojio više od 50% glasova, iako je Ustavni sud presudio da jeste. Falilo je tu glasova, ali je imao 10% više od Miloševića, pa se smatralo da je čista formalnost ako se ide u drugi krug, da će tamo sigurno pobediti. Pobedio bi, ja sam u to ubeđen. Dakle, mi smo izgubili samo funkciju saveznog predsjednika, a ne i saveznu vlast. Međutim, strane ambasade, pre svega Amerikanci, prelomili su Socijalističku narodnu partiju, ona je odustala od koalicije sa socijalistima i napravila koaliciju i to je za njih bilo pogubno. Jer su ušli u koaliciju koju su formalno dobili predsjednika vlade, to je bio onaj Pešić, Dragomir, kako li se zvao, što sam ga u Skupštinom nazvao velikim, umnim čovekom i vizionarom, pa se cela Skupština grohotom smejala. I, dakle, tako je puč počeo da se privodi kraju. A onda su toliko uplašili socijaliste, oteli su policiju. Vojska je bila, stajala sa strane i čekala ustavni raspored događaja. A svi policijski generali, osim Gurija, Gorana Radosavljevića Gurija, bili su kupljeni od strane CIA. I velike milionske iznose novca su dobili u dolarima. U markama. Dakle, oni su se potpuno prodali. I tako je taj mafijaški puč izveden. Kakav je izveštaj o ubistvu ministra Pavla Bulatovića napravio Kovač? Svetko Kovač. Pa ništa. Ja ću vam ostaviti ovu knjigu, pa čitajte do mile volje. Ima 1000 strana. Gde sam saslušavao Cvetka Kovača, pa ćete vidjeti da se držao prilično onako aljkavo, rekao bi nezainteresovano zapravo, i on se nečeg plašio. Nije bio korektan uopšte.
A drugo, znate, taj Svetko Kovač je bio nekih 10 godina šef vojne službe bezbednosti. A zašto ga nije zaštitio ako je postala informacija da je život ugrožen Pavlu Bulatoviću? Pa prvo, pitanje je da su oni imali informaciju pre nego što se desio atentat. A da li mislite da Pavle Bulatović... Atentat je za sve bio iznenađenje. A Pavle Bulatović nije hteo da se čuva. On je jednom prilikom izjavio, ako mene neko ubije, nit manje štete za državu, nit veće samote. To je njegova izjava, to su njegove reči. On je bio vrlo hrabar čovjek, a ni podaštavao je opasnosti koje mu prete. A mislite da je znao šta mu se sprema? Ne mislim da je znao. Mislim da nije i niko to nije očekivao. To je moje mišljenje, to je moj utisak. Svi smo bili iznenađeni, zaprepašteni. Da. Jer se znalo da je prava vlast u Republici, a ne na saveznom nivou. Savezna vlast je imala onoliko koliko je dobila ovlašćenja od Republike i koliko je Republika Srbija pre svega punila budžet, da se zanemari učešće Crne Gore u punjenju budžeta, jer je bilo zaista vrlo, vrlo skromno. Dakle, nije se to znalo. A su nađeni neki DNK tragovi? Pa koliko ja znam, nisu nađeni, pucano iz daljine, savremenom automatskom puškom sa snajperom. To je puška valjda proizvodnja Zastave i samo iskusni i stručni ljudi su mogli s njom da rukuju. Ispaljeno je više metaka, nekoliko metaka je pogodilo Pavla Bulatovića, izgleda su svi bili smrtonosni, a ranjeno je jedno ili dvoje ljudi koji su bili s njim u društvu. Ne mogu se sad tačno setiti. Da, Mirko Knežević. Ne mogu to, mnogo traži to mene. To je bio i neki Vuk Obradović, ali ne onaj general koji je bio član Đinđićevog kabineta, pa ga je Đinđić mu montirao seksualnu aferu da bi ga oterao iz vlade, nego je bio direktor Jugoimport SDP-a. Jugarant banke. A Jugarant banke, da, upravo ste. Zašto se toliko malo pričalo o ubistvu Pavla Bulatovića? Gledajte, on je 20 dana nakon Arkanovog ubistva ubijen. A o Arkanovom ubistvu se gotovo svakoga dana priča i pominje. Dobro, Arkan je bio vrhunski kriminalac, neosporni šef srpskog podzemlja, a Pavle Bulatović je bio političar režima, istaknuti političar. I ova prozapadna opozicija i prozapadni mediji su to oni podaštavali. Baš ih bilo briga. Jedan manje. Otprilike je takav bio njihov stav. Jedan režimski političar manje. A što se Arkana tiče, ja sam bio prvi mah ubeđen i tako sam izjavljivao u javnosti da je Arkan ubijen također u pripremama za rušenje Slobodana Miloševića. Jer smatrao sam dok je Arkan na čelu mafije, podzemlja, da niko to podzemlje ne može usmeriti direktno protiv Miloševića. A onda sam u Hagu shvatio da sam se prevario. Jer sam u Hagu pouzdano saznao da je Arkan imao kontakte sa haškim istražiteljima i da je pregovarao da se pojavi kao svedok protiv Miloševića i protiv drugih istaknutih Srba, da ih tereti, da svedoči protiv njih, a za uzvrat je tražio da on bude oslobođen krivičnog gonjenja. A Hag je u tom cenkanju rekao ne može ga potpuno osloboditi, ali mogli bi da se dogovore negde do 10 godina. Da dobije kaznu pa da ga puste nakon izdržane 2/3. I u to vreme dok su oni pregovarali, Arkan je ubijen. I to je potpuno iz osnova promenilo moju viziju celog događaja. Ima li u izveštaju vašem bar pomena ili traga od stranih službi i terorizma? Pa mi smo i o tome razmišljali, ali nismo imali nikakvih posebnih dokaza. I to što je bilo prvo saopštenje vlasti, da su strani prsti umješani, ja mislim da nisu dokazani. Da je zapravo to bila stvar crnogorske vlasti, a posle 5. oktobra da ih je intenzivno podržavao u tome Zoran Đinđić. U prikrivanju ubistva. Jer Zoran Đinđić je lično stajao iza nekoliko veoma značajnih ubistava. Iza ubistva Slavka Čuruvije, iza ubistva Ivana Stambolića, ubistva na Ibarskoj magistrali, 4 ljudi i pokušaj atentata na Vuka Draškovića u Budvi.
Kome je smetao Vukdašković tada? On je bio sisanče, odojče u krilu Miloševića. On je smetao samo Đinđiću. Kome je smetao Ivan Stambolić? Govorkalo se jedno vreme da bi mogao biti kandidat za predsjednika Savezne Republike Jugoslavije. Ali nije hteo. I mjesec dana pred izbore, prozapadna opozicija se opredelila za Koštunicu, jer je američki kompjuter na uspuh izbacio rezultat svoje analize da bi Koštunica bio najpovoljniji kandidat. I zašto onda ubiti Ivana Stamboliča? Kome je on smetao? Kome je on bio konkurencija? A kome je smetao Čuruja? Čuruja je bio jedan od najprljavijih novinara u istoriji srpskog žurnalizma. Ono što je danas Milovan Brkić sa svojim tabloidom, to je tih godina bio Slavko Čuruja. Nema sumnje. Zar je u redu pričati tako? Veoma je u redu pričati. Taj čovjek je u vreme izbornog čutanja, u subotu dan pred izbore, na drugoj strani, skoro pola strane dnevnog telegrafa, objavio članak da sam ja ubio ženu izvesnog Slobodana Jovića, da sam je zaklao. Time se služio. Bio je najprljaviji. Međutim, interes je Srbije, a i danas to tvrdim, da se rasvetli njegovo ubistvo, a krenulo se u suprotnom smeru. Pa hoće li se rasvetliti? Hoće se rasvetliti? Pa nadam se da hoće. Ja sam tu dao svoj doprinos. Ja sam podnosio i kad je Dušan Mihajlović kao ministar unutrašnjih poslova raspisao nagradu za rasvetljenje 3 ubistva, ja sam se javio povodom toga, izneo podatke da su u Čuruviju ubili Čanda i Jorga, dva istaknuta kriminalca. Čanda je već tada bio mrtav jer je 2000. likvidiran u onom talasu osvete zbog Arkanovog ubistva, ali je Jorga bio živ i posle izvesnog vremena i on likvidiran. Neko je tragove prikrivao. A nikome nije palo na pamet od istražnih organa da Branki Prpi, koja je bila očevidac ubistva Čuruvije i svojim očima videla ubice, pokaže fotografije Čande i Jorge i da pita jesu li ova dvojica bili tu. Da li odgovaraju opisu? Niko to nije uradio. Jer je prikrivano. Dakle, treba otvoreno o tome govoriti. Ja sam otvoreno govorio. Pa su hteli i mene da likvidiraju. Eno, objavio je knjigu sada Kalinić, Svetko Kalinić, da mu je 2002. godine Dušan Spasojević naložio da mene likvidira. I on je odbio. To piše u knjizi? U njegovoj knjizi to piše. Doduše, nije moje ime naveo tamo, nego istaknuti politički funkcioner. Samo što mi nije sliku objavio. A posle mi se Svetko Kalinić nekoliko puta javljao telefonom. Mi se nikad nismo sreli ni upoznali. Ali mi se iz zatvora javljao telefonom i potvrdio da je bio dobio nalog da mene likvidira. Dajte da se vratimo na temu ubistvo Pavla Bulatovića. Šta je još zanimljivo, htjela sam da vas pitam. U to vreme šef DB-a u Crnoj Gori bio Vukašin Maraš. Šef policije Crne Gore je bio Duško Marković, kasnije Milo premijer. E, onaj Duško Marković što je bio premijer, pa na nekom sastanku tamo, je li to bio NATO pakta ili čega? Ima li tu nešto čudno? Kad je stao ispred Trumpa, jeste vidjeli taj snimak? Ne. A Trump ga sleđa, odgunu, beži govedo jedno šta si tu stao. Jel se sećate toga? Sećam se sada, kad ste tako slikovito objasnili. Pa i kad sam rekao govedo, to mu je rekao. On je upotrebio izraz bul. Ima li tu nešto čudno? Znači bik. Sve je tu čudno što je vezano za vlast Mila Đukanovića. A posle kažu da je Duško Marković došao i sukob sa Jesenko Mulatovića, Đukanovića. Došao i sukob sa Đukanovića. I da su se razišli neposredno pred pad sa vlasti. Ali tu su umešani strani neki prsti, neke strane službe su htjele da se otarase Đukanović, ali da njegova partija opstane na vlasti. Jer je Đukanović sve mere prevršio u tom kriminalu.
i korupcije. Ima još samo ovo da vas pitam. Šta bi bilo da ste 2015. nakon večere sa Vučićem dobili funkciju predsjednika odbora za kontrolu službi i bezbednosti? Da li bi se danas znalo ko su ubice Pavla Bulatovića? Ja sam ubeđen da bi se i to znalo. I da bi razrešio i slučaj Ovčari. Ja se još uvek prikrivao strane čelnika Vojne službe bezbednosti zločinu u Ovčari. Nevini ljudi su optuženi pa ih je sud posle oslobađao i dobijali su naknadu štete od države. A pravi krivac, Aleksandar Vasiljević, još uvek mirno sedi u Beogradu. Pri kraju života je tu negde i čeka da mirno okonča, nikoga ne dira, nikoga ne proziva. A ja imam sve dokaze i objavio sam u desetak svojih knjiga te dokaze, koje sam pribavio u Haškom tribunalu. Jer su haški istražitelji saslušavali njegove ljude koji su lično izveli taj zločin. A optuživali su pripadnike teritorijalne odbrane i dobrovoljce. I jadnog Gorana Hadžića koji apsolutno nikakve veze s tim nije imao. Eto, to je, dakle, slučaj. Zatim istražili bismo i ubistvo Momira Gavrilovića. Istražili su mnoga druga ubistva, mnoge druge zločine. I Čuruviju, i Ibarsku magistralu, i Budvarski atentat, i ubistvo Ivana Stambolića. Pa sećate li se nakon što je Đinđić preuzeo vlast? Zanemarena istraga svih tih ubistava. Nije bilo nikakvog pomaka. Tek kad je Đinđić likvidiran, onda su dosmanlije kao pokrenule da se i to istraži. Pa su i tu ušli u petljavinu. Pa su neke ljude nagovarali, neke potkupljivali da priznaju da su to uradili, pa su im rekli da će im, da im garantuju izlazak u inostranstvo, pa su ih slagali, pa sad neki od njih robijaju i tako dalje. Drugo, i ubistvo Đinđića bih istražio. Đinđić je meni bio arhi neprijatelj. Ja većeg neprijatelja u političkom životu od Đinđića nisam imao. I to biste istražili? Jako sam šest puta bio u Miloševićevom zatvoru, a nijednom u Đinđićevu. Odnosno, Đinđić me je strpao u Hag. Kad je podignuta protiv mene optužnica, Carla Del Ponte je došla u Beograd na rastanku, ona to piše u svojoj knjizi. Na rastanku je rekao Carli Del Ponte, vodi Šešelja i ne vraćaj ga više. Ja se vrati, pobedi Haški tribunal, a gde on? Tražio sam ga kad sam se vratio, nisam ga našao. I pisali biste, istražili biste i to ubistvo? Sve bih to uradio. Ja sam u to ubeđen. Možda sam prepotentan. Pa ne, ali ispred sebe imate knjigu od 1000 strana. Ali ne vidim ko mi je dorastao da me u tome spreči. Međutim, nisam imao tu polugu vlasti. I šta da radim onda? Mogu da objavljujem podatke do kojih dođem i ti podaci nisu uvijek sasvim tačni. Znate, ja sam angažao veliki broj penzionisanih pripadnika službe državne bezbednosti, vojne službe bezbednosti, čak i neke aktivne pripadnike i otprilike 70% procenat istinitosti informacija koje su mi oni davali. A to sam objavio u tri knjige, opet sve po 1000 strana. I objavljivao sam manjim brošurama, Laufer mi javlja, Laufer mi nije zaboravio i tako dalje. I sve to dizalo uzbunu u Beogradu kad bi ja objavio te knjige. Hoće li se ikada saznati ko je ubio Pavla Bulatovića? Nažalost, uskoro ističe rok apsolutne zastarelosti u krivičnom pravu. Kad sam ja bio student, rok apsolutne zastarelosti je bio 20 godina. To su, ne znam tačno koje godine, mijenjali, pa je podignut na 25. To je sljedeće godine, znači. Jeste. I onda to zastareva. Nema institucionalne mogućnosti da se to istražuje. Stvar ostaje samo istoričarima. I ovdje u knjizi. I ovim podacima koje sam ja objavio. Jer ja sam smatrao da je najvažnije da se stvari objave, da se učine dostupne javnosti. Nisam dozvoljavao da se nešto zataška ako je bilo u mojoj moći da to spreči. Jasno, i knjige ostaju posle nas. Ostaju posle nas. Ovo je drugo izdanje knjige ubistva ministra odbrane Pavla Bulatovića. Pročitaš je vrlo rado. Ta knjiga je uzdrmala Srbiju savremeno i niko joj nije mogao prepeliti. I svi ti krivični postupci protiv mene su pali. Onda sam raskrinkrivao i ubistvo Boška Buhe, policijskog generala i razne druge stvari.
Pa znate, ja sam prvi raskrinkao ubistvo Ise Lere koga je ubio Arkan. Betonirao i bacio Dunav. Imao sam živog svedoka, očevica. Pa sam podneo krivičnu prijavu policiji, došao policijski inspektor i kaže i mi to znamo, ali nemamo mogućnosti da provedemo postupak. A ja sam po Loznici, po raznim selima u okolini Loznice, krio tog svedoka da ga Arkan ne bi likvidirao. Jeste gledali film? Koji? Nedelja. Nedelja o Džeju Ramadanovskom. A nisam još taj film gledao. Da, i o životu Isa Lera. Da, problem je što je i nakon ubistva Isa Lera, Džej sarađivao s Arkanom. Išao da mu peva na onim političkim promocijama u oči izbora 1993. godine. Arkan je tad uložio u kampanju 5 miliona maraka. Ja sam mu to sve jedne večeri na televiziji politika pocepao u frontstle. Sve sam mu to iscepao, uništio, jer sam u jednom trenutku rekao šta ti meni pričaš, ti si češće čarapu na glavu navlačio nego ja na noge. Vi ste bili tada mali ili se niste ni rodili kad se to desilo? Verujte mi, bila sam već. 93. godine. Devojka. I to mu je uništilo celu predizbornu kampanju. Hteo je da me ubije, a ipak nije. Odustao je. To je sada nova tema za novo viđenje sa vama, ako se slažete. Arkan. Ili nešto već sasvim drugo sa vama uvek ima razloga za... Doneo sam vam ovu knjigu, ovo je lepoj kesi prvo. Da znate, kad krenete na pijacu, ova kesa privlači pažnju prodavaca, dobit ćete odmah popust kod većine prodavaca, a neki će vam ponešto i besplatnu kesu ubaciti. Stvarno? Pa da. Pa idem odmah sad u subotu na pijacu, mnogo vam hvala. A ovo je ta knjiga Ubistvo ministra odbrane Pavla Bulatovića, koja ima 1000 strana i čita se, verujte mi, kao uzbudljiv kriminalistički roman. Hoćete mi ostaviti posvetu? Pa hoćemo kad se isključe kamere. Može, kad se isključe kamere. Mnogo vam hvala na današnjem gostovanju. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala. Ne prođe ni nekoliko meseci, a da Srbiju ne potrese novi slučaj zlostavljanja ili zanemarivanja dece, a zbog počinjenih dela roditelje završavaju iza rešetaka i na po nekoliko godina. Šta potpada pod zanemarivanje i da li deca mogu da prijave sopstvene roditelje za zlostavljanje, proverava naša Lena Bursać. Natalija, nažalost, realnost je takva da mnoga deca, upravo tamo gde bi trebalo da budu najvoljenija i najzaštićenija, doživljavaju pravi pakao. Reč je naravno o tome da su mnoga deca u svojim porodicama zanemarena, zlostavljena i to upravo od strane roditelja. Ali gde je granica između tih monstruoznih ponašanja roditelja i razmaženosti dece i šta potpada pod zlostavljanje i zanemarivanje? To sve pitamo moju sagovornicu, advokata Anu Budak. Želim vam dobar dan i kažite nam, eto, često imamo priliku da vidimo da se deca žale da su zlostavljena, zanemarena, da u pitanju samo razmaženost. Pa gde je granica pravno kada govorimo o zlostavljanju i samo nekoj pukoj razmaženosti? Da, mora se naravno napraviti ta razlika jer ne možemo previše ulaziti u sferu roditeljskih kapaciteta jer to nije naša nadležnost. Dakle, svaki roditelj je slobodan da dete vaspitava u skladu sa nekim svojim uverenjima, moralnim vrednostima i svojim sopstvenim vaspitanjem u krajnjoj liniji, ali postoji neka granica koja se ne sme prelaziti, a to je manje više definicija krivičnog zakonika koja na vrlo jasan način pravi razliku između zanemarivanja i zlostavljanja i onoga što to nije. Pa eto, ako ste mislili tu da napravimo razliku, dakle, ako govorimo o zanemarivanju, podrazumeva se grubo zanemarivanje dužnosti zbrinjavanja ili vaspitavanja. U praksi to je uglavnom situacija gde dete ne ide u školu ili gde je nevaspitano pa pokazuje takve znake u školi, recimo gde se roditelji ne staraju o njegovoj odeći, ishrani, i slično. A zlostavljanje sa druge strane podrazumeva svaki vid zlostavljanja, i fizičko, i psihičko, i prinuđavanje na preterani rad, na prosjačenje, na koristoljublje roditelja i to slično. Kažite nam kakve kazne slede u tom slučaju za njih? U slučaju grubog zanemarivanja kazna je zatvorska i kreće se u rasponu od 3 meseca do 3 godine, dok je u slučaju zlostavljanja ta sankcija znatno stroža i iznosi do 5 godina zatvora.
Ono što nas zanima, da li zaista roditelj može da završi u zatvoru ukoliko, kako mi umemo da kažemo, ćušne dete? Kakva je situacija trenutno sa tim? Pa sudije ovde imaju prilično fleksibilna mišljenja, da tako kažem, i sudske presude uglavnom nisu u tom smislu poražavajući iz ugla roditelja, ali se i u skladu sa preporukom Saveta Evrope radi na tome da se disciplinsko kažnjavanje dece potpuno prekine u tom smislu. Dakle, ne verujem i nije nam takva praksa da u slučaju da što kažete ćušnete dete završite u zatvor, ali svakako bi trebalo raditi na edukaciji roditelja i na povećanju njihovih roditeljskih kapaciteta koji i prema toj preporuci Saveta Evrope svakako podrazumevaju jedan drugačiji pristup. Dakle, gde vi razgovarate sa detetom, ukazujete mu na to šta nije bilo dobro tokom tog njegovog, recimo, nastupa, ali ne da primenjujete neku fizičku silu. I poslednje pitanje, da li dete može da tuži roditelja za zanemarivanje, zlostavljanje, kakva su prava maloletne dece po tom pitanju? Deca imaju pravo na dostojanstvo, to je nesporno. U skladu sa porodičnim zakonom, nadležnost u tom smislu preuzima Centar za socijalni rad. Dakle, svako dete ili bilo koje drugo lice, zainteresovano lice, ili ako ste komšija pa primetite da je neko dete zlostavljeno, možete to prijaviti najbližem Centru za socijalni rad, koji će u skladu sa svojim mogućnostima i nadležnostima preduzeti odgovarajuće mere. Hvala vam, Ana, mnogo na ovim objašnjenjima. Ja bih još na samom kraju dodala da ukoliko posumnjate da je neko dete u vašem bližem ili daljem okruženju zlostavljano ili zanemareno, ono što vi imate pravo i mogućnost da uradite, a i trebalo bi da uradite negde sa moralnog aspekta, jeste da prijavite taj slučaj najbližem Centru za socijalni rad. Prijava može da bude anonimna i Centar za socijalni rad trebalo bi da reaguje već istog dana ili sutradan. Natalija. Elena, mnogo hvala tebi i tvoje sagovornici. Niška policija u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom u Nišu istražuje težak incident u kojem je jedna učenica 7. razreda osnovne škole Car Konstantin u Nišu kamenom pogođena u glavu, saznaje Blic. Incident se desio 24. januara izvan školskog dvorišta, a za sada nije poznato kakve je povrede zadobila pretučena devojčica. Profesor dr. Igor Novaković, prijatelj oca zlostavljene devojčice i lider niških socijalista koji je ukazao na ovaj slučaj objavom na svom Facebook profilu, kaže za medije da su roditelji devojčice do sada prijavljivali nasilje 10 puta, a da je ona toga dana dobila batine jer je dobila peticu iz nemačkog jezika. Pre toga je dobila na Instagramu poruku, ako dobije 5 na pismenom iz nemačkog, da će da je prebiju. Ona je dobila peticu jer se takmiči iz nemačkog. Dve devojčice su nosile medicinske maske, a treća fantomku. Sačekale su je na mestu gde nema kamera i udarale su je kamenom u glavu. Oni nju maltretiraju u kontinuitetu već duže vreme. Jedan dan jer nije uskladila boju duksa sa bojem ranca, drugi dan što nosi majicu Gospodar prstenova, a sada zbog nemačkog. Dete je toliko istraumirano da su roditelji danas morali da je prebace u drugu školu, kaže Novaković za ovaj list. I napominje da 1. novembra rađena je anonimna anketa u odeljenju koje pohađa ova devojčica i da je od 27 đaka 26 njih prijavilo da se nad njima vrši vršnjačko nasilje. Zlostavljena devojčica nije radila tu anketu. Mi danas sa psihologom i pedagogom o ovom događaju, ali i o zlostavljanju i zanemarivanju dece i o pokušaju pronalaženja uzroka sve većeg broja nasilja u školama i drugim obrazovnim ustanovama. Sa nama je pedagog Marija Aranđelović i psiholog Željko Mašović. Dobar dan. Dobar dan. Marija, dolazite upravo iz Niša. Imate li nove informacije o ovom posljednjem incidentu koji smo pomenuli? Pre svega hvala što ste me pozvali. Naravno da sam u toku sa ovim slučajem, u smislu da sve ovo što ste naveli je meni potpuno poznato i ja sam neko ko na izvestan način poznaje porodicu. Moram da kažem da se ne bih upuštala u to da pre tužilaštva i pre policije iznosim bilo kakve detalje, ali je reč o jednom primjeru, dakle, nasilja koji se vrlo često sreće, dakle, za nas koji radimo uopšte u prosveti i u ovim, da kažem, u ovoj delatnosti, nije iznenađujuće kada navedete da je neko dete dobilo
batine ili pretnje, zbog petice, zbog drugačijeg načina oblačenja, zbog bilo čega što ga čini možda drugačijim. Ovo je težak zadatak i za školu, i za lokalnu zajednicu, za školu u smislu da devojčica tvrdi da je reč o vršnjakinji iz škole, tako da u tom smislu škola svakako mora da ponese deo i odgovornosti i budućih intervencija u ovom pravcu ukoliko je reč o dvema devojčicama iz iste škole. Sa druge strane, moram da kažem i to da škola mora da poštuje protokole, da ovde roditelji tvrde na neki način da se to više puta ponovilo, ali da negde i obrazovanje zna do koje mere i na koji način treba da reaguje, a kada, naravno, uključuje i druge institucije u smislu, dakle, da se pomogne žrtvi nasilja, da se radi i sa počiniocima i njih ne smemo da prepustimo slučaju. I ovde je, naravno, reč o tome da je devojčica promenila školsku sredinu, da je prešla u drugu školu na inicijativu roditelja. Svakako verujem da će i škola i lokalna zajednica i zdravstveni sistem i pravni sistem i svi zajedno da krenu u rešavanje ovog problema, ali moramo da znamo da je pre svega prvi korak uvek prevencija. Znate šta mi je ovde interesantno? Dakle, objavljivanje prijatelja oca zlostavljene devojčice koji je između ostalog rekao da je već neko vreme devojčica maltretirana. Ako je zaista to tačno, svi ovi navodi prijatelja porodice maltretiranog deteta, zašto niko nije prijavio slučaj maltretiranja? Neko od njih. Pa dobro, mislim, Marija verovatno više zna nego ja, zato što je na licu mesta, ali ja koliko sam video, taj gospodin je i naveo konkretno kome je sve prijavljivano, šta je sve prijavljivano i tako dalje, da to maltretiranje traje duže. Sad, ono što je pitanje da li je to ista ekipa devojčica, znači, to je veliko pitanje, sad ja prosto, evo, to što se već reklo, znači, nismo tužilaštvo, pa ne možemo da vidimo, a i da smo tužilaštvo, možemo se slikamo realno, pošto, kako bi rekao, s druge strane, znači, ova devojčica koja je osmi razred, ona je s njom u odeljenju, to je ta jedna koja je s njom u odeljenju, ove dve druge su sedmi razred, to su neke, ajde da kažemo, pratilje te osmi razred. To je ono što smo imali ranije, znači, mislim, kako bi rekao, to postoji na svetskom nivou, a kod nas tako se, eto, pretvara malo u brutalniju varijantu, to su klik, to su devojčice koje su kao u fazonu i sad ja sam deo te fazone ekipe i sad nalazim nekoga nad kojim ću da vršim bullying. Što se nekako ranije muškarcima pripisivalo, dečacima. Jeste, ali da vam kažem, evo da, moje iskustvo, evo, 20-ak i kusur godina, gde je sredina takva da je veći broj devojčica, onda su devojčice te koje se tako organizuju. Ima dečaka, ali, kako bi rekao, devojčice su ozbiljniji igrači zato što one i idu na više nivoa bullinga. I onda kad one vide, kako bi rekao, da vaša reakcija nije nikakva ili da je, ne daj Bože, takva da se povlačite, onda one idu sve dalje i dalje. I zapravo to i jeste. Znači, taj zlostavljač, on proverava granice toga kad ćeš ti kao žrtva da reaguješ. I onda šta mi radimo pogrešno? Mislim, ja imam dosta problema sa kolegama. Šta mi radimo pogrešno? To je ključno pitanje. Ja imam dosta problema sa kolegama, čak i ovima sa kojima radim i tako dalje. Kad ja kažem direktno o detetu, znači, ne možeš, znači, to što, kako bih rekao, ti si sad, ne znam, kao neka slika u rečniku za nekog koga bi neko trebao da maltretira. Ali ako ti dozvoliš, ako svi govore kao u fazonu nemoj da reaguješ, nemoj da reaguješ, nemoj. Između nereagovanja i toga da čekaš da te gaze, pa da na kraju dođeš, ne daj Bože, pa napraviš neki pakao, znači, postoji mnogo nivoa. Znači, prosto čovjek treba da reaguje. I ono što se najčešće, nažalost, dešava se da ta maltretirana deca ne reaguju na te koji ih maltretiraju prvi put, drugi put, treći put, peti put, nego kad dođe neko šesti put, neko totalno nebitan, na dobar dan oni skaču i počinju da lome stolove, stolice i tako dalje. Tako da, kako bih vam rekao, znači, opet kažem, ko hoće se ljuti, nek se ljuti, ja pričam svoje mišljenje i u svoje ime govorim, znači, mi smo preterali sa tim bavljenjem nasiljem kako je sve nasilje. Znači, ima nešto što je nasilje, ima nešto što nije nasilje.
ima nešto što je normalno, životno, kako bi rekao, odrastanje, da. Mora da se odrasta tako što se gazi nečiji autoritet. Da li ćeš tatin, mamin ili drugara, to mora da se, mislim, kako bi rekao, to je deo odrastanja. E sad, prevencija radi na one ljude koji se plaše prevencije. Odnosno, koji se, na primjer, radi, recimo, postavimo kamere, onaj koji je stvarno pljačkaš banke, njega baš briga za kamere. A onaj, znači, koji razmišlja o tome da li bi možda ili ne bi, on će se uplaši kamere. I upravo taj je problem. Znači, mi utičemo na tu decu koja su mirna, fina i tako dalje, da oni trpe, da ćute, da ovo, da ovo. A ova deca koja bi inače pravila probleme, oni znaju da im, nažalost, ništa neće biti. Lipo ste malo čas rekli, ima nešto što je nasilje, ima nešto što nije nasilje. Čini mi se da tu granicu ne poznajemo. I ima li razlike između zlostavljanja i nasilja? Da, svakako bi se osvrnula, ja uvek volim da sa Željkom pričam i nekako i njegova pitanja računam kao svoja. Dakle, malo pre ste rekli, ne bih to preskočila, zašto devojčica ili u puno slučajeva deca ne prijavljuju nasilje? Ne nalaze se žrtve tek tako. Dakle, nasilnici inače pronalaze onaj tip dece ili žrtava koji su socijalno manje angažovani i koji će teže bilo kome odraslom reći šta se zapravo dogodilo. U nekim slučajima neće ni znati da kažu šta se tačno dogodilo. Imaće određeni stepen straha, možda i krivice. Pitanje je o kakvoj je porodici reč, da li je porodica sa dvoje roditelja ili nije, da li je funkcionalna, disfunkcionalna. Mnogo je razloga tu i naravno faktora koji utiču na to kada će neko saopštiti da je doživao nasilje. Što se tiče ovog slučaja. Mislim da kada govorimo o prevenciji, ja naravno da sam svesna da na prevenciju svakako uvek reaguju oni koji će razložno pristupiti tome i reći da to nije u redu i to nije društveno prihvatljivo i ja to ne treba da radim. Ali kada govorimo o prevenciji, i Željko i ja radimo u najsloženijim ustanovama, dakle to su domovi učenika, to je učenički standard, to je nešto gde ste vi prisutni danonoćno, gde deca žive, dakle 24 sata, škole su u tom smislu malo jednostavnije. Tako da mi možda se ovim bavimo i na drugačiji način. Ali kada je reč o samom nasilju, mnogo je bitno da kada govorimo o prevenciji, negde pošaljemo poruku prosvetnim radnicima, ja to stalno govorim, nemojte zanemarivati čas studentske zajednice, čas razrednog starešine, roditeljske sastanke. Čini mi se da deca koja su sklonija nasilju, vršnjačkom nasilju, nekako puno puta i njihovi roditelji možda na manje prihvatljiv način obavljaju svoju roditeljsku ulogu, pa znate tamo kad vodimo evidenciju da li je prisutan na roditeljskom sastanku, puno je tu minuseva. Dakle, nekako i razne starešine teže obavljaju komunikaciju sa tim roditeljima i to nije ni čudno. Izvolite, htjeli ste me pitati nešto? Ne, htjela sam da se zaustavimo kod toga, ako već dete koje je zlostavljano ili nad kojim se vrši vršnjačko nasilje iz nekog razloga ne prijavljuje, ne želi, ne vidi, ne može da se seti svega, plaši se. Gde je tu struka i neko drugi da to primeti? Da ne kažem, vi kao psiholog školski, vi kao pedagog, nastavnica, neko ko će da pogleda ili možda nije toliko na očigled to nasilje. Dakle, da li struka može uvek golim okom, što se kaže, da primeti ko je u problemu? Često ne. Druga stvar, prvi ti bulinzi dešavaju se, znači ono, naročito u slučaju devojčica, to je odvođenje u toalet i tako dalje, pa ti tu ja objasnim, tu kamera nema, tu nikog nema, da li će neko da ti prenese ili neće, to je pitanje. Ono što je veći možda problem, to je što, kako bih rekao, ljudi generalno gledaju da okrenu glavu na drugu stranu, u bilo kom slučaju problema. Dobro, pričamo ovde o struci u školi. Pa upravo, evo, i ta struka u školi su ljudi, valjda, ja se nešto nadam. Jasno, ali deca, veći deo, po 6-7 sati provodi u školi. Dakle, neko će možda primetiti ne prvog dana, ali nekoliko dana uzastopno ponašanje ili povučenost nekog deteta i tako dalje. Da li uopšte neko osjeća odgovornost da prijavi ako nešto posumnja? Nažalost, opet zavisi od osobe.
zavisi od osobe. Vi imate uvedene procedure, ja se izvinjam, mama Marija je verovatno htjela isto u tom nekom pravcu, ali valjda ćemo da se nadopunimo. Dakle, vi imate takve procedure da pola nastavnika i pola odeljenskih starešina mrzi ih da uđu u proces... Ne znaju. Pa i ne znaju, u proces disciplinskog postupka. Zato što dok on sastavi izjavu, dok prikupi izjavu od ovog Pere, Žike, Mike, Laze, pa onda pojačani vaspitni rad... Zbog administracije. Da, pojačani vaspitni rad, mjesec dana, dva mjeseca, šta je rezultat, jel nije rezultat? Na kraju, ako prođe dva dana, vi morate poništiti ceo disciplinski, mislim, Marija, ceo disciplinski postupak, ništa niste uradili. Hoću vam kažem, mnogo je to lepo sve kao kad piše. Ono što je suština to... kao u svakoj drugoj struci rade ljudi. Ako vi radite da otaljavate, onda vi otaljavate. A manje više ne gledate šta da je. Ako gledate, onda možete 24 sata da radite. Ja bih rekao. Pa da vam kažem nešto. Ja sam radila u učionici 15 godina i 8 godina sam bila rukovodilac. Sada radim na nekim potpuno drugim poslovima. Ja sam potpuno sigurna da jedan posvećeni prosvetni radnik osrednjih kompetencija može da prepozna poremećaj u ponašanju kod određenog deteta. I sigurna sam da čak i ono što se desilo u maju mesecu je makar pola prosvetnih radnika na izvestan način prepoznalo određene poremećaje, ali iz nekog razloga, što kaže Željko, nije, dakle kaže, okrenulo glavu, da nije reagovalo na te poremećaje. Sad, da li je to strah za posao, da li su to neki drugi faktori, mi o tome kao društvo moramo da razgovaramo vrlo otvoreno. I kada je reč o školama, nezavisno od toga u kom su gradu, u kojoj lokalnoj samoupravi, Željko zna, o nasilju se o Srbiji priča od 2008. godine. U početku je većina škola skrivala i gurala po tepih ono što je saznavala, recimo, o incidentima u samoj školi, da li je to reč o vršnjačkom sukobu koji je sve prisutan u odrastanju ili vršnjačkom nasilju, tu moramo da pravimo razliku, gurali su po tepih kako škole ne bi gubile na ugledu i ostajale bez učenika i kasnije imale neke druge probleme. Dobro, a sada? Sada smo mi prilično u obavezi u smislu da je zakonodavstvo tako da je velika odgovornost ukoliko mi ne reagujemo na nasilje, a ne samo da ne reagujemo na nasilje, nego posebno, da kažem, poslednjih godina i ne prepoznajemo nasilje. Mi smo dužni, je sad to kurikulum na nastavničkim fakultetima, a sve su nastavnički fakulteti, jer vi kada završite i pravni fakultet sa tri ispita možete raditi u pravno-birotehničkoj školi, dakle vi ste se spremali za pravnika, postali ste nastavnik, završite medicinski fakultet, možete raditi u medicinskoj školi da predajete neke stručne predmete i ponovo ste nastavnik. Dakle, tu malo ne pratimo jedne druge, jer neki dođu sa mnogo više kompetencija, neki naravno dođu, spremiću se za neku drugu struku i možda teže prepoznaju, ali smo dužni postoji jedna disciplina koja se zove dijagnostika, dakle, pedagoška dijagnostika. Negde mi kada razgovaramo o ovim novim temama koje su karakteristične za 21. vek, a nasilje svakako jeste, mi neophodno moramo da govorimo i o promeni kurikuluma na nastavničkim fakultetima kako bi buduće nastavnike spremili za sve ove izazove koje ih čekaju u okviru 21. veka. Ko sada može da odgovara ako ne prijavi nasilje? Evo što to znači. Može da odgovara svako ko ima saznanja, a nije ga prijavio. Znate što to znači? Mi ćemo se sigurno usaglasiti oko toga. Kada sam ja počela da radim 96. godine, ne znam kada si počeo da radiš, svakako mi, recimo, nismo govorili o digitalnoj pismenosti, pa nismo govorili o migrantima, sad ih imamo u školama, pa nismo apsolutno govorili o nasilju. Dakle, bilo je i tada sukoba među decom, ovo što je Željko govorio, i nismo od svakog sukoba pravili vršnjačko nasilje. Ovdje, kada je reč o ovom slučaju sa kojim smo započeli emisiju, mi moramo da budemo, danas sam dala jedan intervju, vrlo obazrivi. Dakle, i iz želje da pomognemo detetu koje je potencijalna žrtva, jer se tužilaštvo nije oglasilo, mi možemo da odemo u jednu krajnost i da to dete se potpuno povuče ili izopšti iz okruženja i da ima jednu drugu vrstu traume. Isto tako i za tu detetu
decu koja su potencijalni, dakle, napadači. Mi nismo sigurni da su oni napadači. Dakle, je li tako? Ali imali su fantomke, da, imali su... Dete je definitivno doživjelo neko nasilje i neko je nad njim... Ne samo ono, anketa je anonimna gde je njih 26 Nije to reč o anketi, 27. Da, da. Tu je reč o sociometrijskom testu. Prijavilo zlostavljanje, gde su, dobro. Gde su ne prijavili zlostavljanje, nego... Sociogram se radi da se utvrdi, znači, kako bi rekao, struktura grupe, karakteristike jeste, grupe, interakcija, kako s kim moće i držne. Ili se družili. Da, dobro, i to i jeste pokazalo da je određena devojčica, da ne sada ne ovaj, određena devojčica, na neki način od strane ostale dece okarakterisana kao neko ko njima ne prija, odnosno ponašanje te devojčice ne prija ostatku grupe. E pa to je, ja se izvinjam, to je najveći bullying. Najveći bullying, znači generalno je taj takozvani sibirski tretman. To je, kako bih rekao, to je ona američka varijanta, svi ste u kafeteriji, sad ima tačno ovaj što jede tamo sam, ovi jedu njih pet, ovde su sportisti, ovde su ovi... Mi smo došli u to, mislim, ja stalno nešto tu Ameriku, mislim da me ne shvate ljudi pogrešno. Suština priče što, kako bih rekao, u Rimskom carstvu svi postajemo lagano Rim, mi smo postali Rim, moramo da se odnosimo s tim kao što se Rim odnosi s tim. Eto, to je suština. I znači, kako bih rekao, u ovom slučaju vi ste imali to, vi ste imali izopštenost tog deteta. Ono što je najveći meni lično problem, mislim kao čoveku, ali dobro, to je do mog karaktera, je to što to dete zapravo se ispisuje sad iz škole, odnosno već je ispisano. Ono je ispisano faktički odmah sutra dan. Nije to dobra poruka tom detetu. Ona će doći, ona je osmi razred, ona će doći u neku drugu školu, tamo je već formirana ekipa. Ta ekipa neće baš da je dočeka, kako bi rekao, juhu, baš super što si ti došla ovde. Nego kako? To je tačno, apsolutno što Željko govori sada, samo što ja ne mogu da kažem, izvini Željko, jer ja poznajem sredinu, pa je meni malo teže. Jasno. Ali to je, mislim, kako bi rekao, to ono... Kako će biti dočekan? Knjiški, znači, ja mogu pričam knjiški, ja pričam ovako uličarski da mi ljudi razumiju. Znači, kad ona dođe... Ali suština priče je ta, znači dočekaće malkice na nož, tamo već ima opet ista takva ekipa ko te 3-4 isto klik, koje će da probaju da je pregaze. Šta će ona? Da promeni opet školu. Šta će kad dođe u srednju školu? Kako će se postaviti u srednjoj školi? Prvi dan, drugi dan, treći dan. Razumete? Ako se neko povlači, znači to je, ja ono generalno svojim klincima govorim, znači kad je mrak, ti u mraku možeš da reaguješ samo na tri načina. Znači kad te neko nešto te šokira, znači udarite neki slučaj, problem, ovo, ono, znači udarite u glavu. Ovo, kao da te udari čekićem. I sad, tri su varijante. Jedna varijanta je da se ukočiš. A... pregazit će te problem. Druga varijanta je da reaguješ, juhu, sad ću ja da reagujem, isto će da te pregazi. I treća varijanta postoji, kako bi rekao, da pobegneš. Najgora varijanta je da pobegneš. Ja ako izađem iz prostorije, problem samo raste. Mislim da nije dobro rešenje, ne bi da ulazim sad to kao porodica, to je već njihov izbor, šta oni misle time da urade. Mislim da nije dobro rešenje odlazak te devojčice. Mislim da nije čak ni dobro rešenje pritisak na ovu glavnu devojčicu da se ona nekako izmesti. Nego šta je rešenje? Dugo je rešenje. Rešenje je trebalo praviti negde šesti, jeste proces, negde šesti, sedmi razred, kad je to sve počelo, kad je ona ušla, moguće sad, ja opet izigram vidovitu zorku, ali znači, kad je ona pokušala da uđe u tu grupu, pa nije prihvaćena. Pa je pokušala, znači, da ispoštuje njihove ove sisterhood varijante, obuci ovo, donesi ono, snimi ovo, uradi ovo, a ona nekad nije uspela i onda su oni samo čekali taj moment da je pregaze. Eto, to je. Dobro, hvala mnogo na današnjem gostovanju. Imala sam još želju da pričamo o zanemarivanju i roditeljskom nasilju, ali ćemo, preporučujem, to uraditi uskoro u ovom studiju sa istim ovim gostima. Hvala vam mnogo. Hvala. Hvala vam. Da li ste znali da se u Srbiji svake godine razvede oko 10.000 brakova i da je prosečno trajanje braka 13 godina? Iako se u medijima razvodi najčešće pominju kao deo statistike, u realnosti oko 10.000 parova svake godine prolazi kroz težak proces rastanka koji može da ostavi duboke posledice i na partnere i na njihovu decu. Kako najbezbolnije proći kroz taj period, proveravala je naša Lena Bursać.
Poznata francuska poslovica kaže da je brak poput tvrđave pod opsadom. Oni koji su spolja žele unutra, a oni koji su unutra žele da izađu van. A nekada upravo taj izlazak iz te pomenute tvrđave ume da bude izuzetno bolan. U najvećem broju slučajeva tu su svađe, suze i zaista velike i bolne traume koje nekada ostaju za čitav život. Tu su i brojni psihološki saveti koji se preporučuju kako ženama, tako i muškarcima, ali i njihovoj deci. I neki koji ih primenjuju vide boljitak, a neki ne. Mi danas razgovaramo sa Snežanom Repac, psihologom, koja je, verujemo, tokom svoje karijere delila brojne savete onima koji su u procesu razvoda, ali je i sama prošla kroz taj proces. Pa kažite nam, Snežana, koji su saveti, kako možemo najbezbolnije da prođemo kroz taj postupak i da li su oni zaista primenjivi u praksi? Evo, ja bih dodala, pošto ste tako lepo najavili ovaj prilog sa tom tvrđavom i lepom metaforom, dodala bih još jedan moje viđenje, moju percepciju svega toga, to je da brak je pre svega zasnovan na nekom emotivnom partnerstvu. Kada se te emocije istroše, šta se dešava u stvari? Onda možemo da kažemo da je to bankrot emocija. Znači, ljudi ostaju u tom krahu, znači bez emocija koje su bile njihova investicija sa kojom su ušli i suočavaju se sa tim osiromašenjem, tako da posle tih emocija nastaju druge emocije koje su rezultat razno raznih ili loših iskustava ili razočarenja, frustracija, konflikata, nesporazuma oko načina života, rasporeda novca i tako sve ono što tražimo tokom života sa nekim i što očekujemo od nekoga. Bolan je izlazak, ali isto tako je bolno i pre izlaska. Znači, ne zna se prosto šta je teže. Mislim da ljudima mnogo teže pada upravo sve ono što prolazi i što dovodi do konačne odluke da se brak razvede. Znači, kada te emocije nestanu ili ako ih pregaze neke druge teže emocije tipa ljubomora ili nečiji problemi lični, tada moramo da se zapitamo da li možemo da pomognemo da se taj brak spasi, da on može da ostane ta tvrđava koja je neosvojiva, koju niko ne može da prodre, ili može možda eventualno neko da priđe tom paru koji ima problem, a što onda moramo da tražimo i u spoljnoj sredini, u nekom savjetovalištu ili u nekoj instituciji. Kada ipak odluče da ishvate da nema izlaza i da je neophodno da dođe do razvoda, kako treba pristupiti tome da bi traume i bol bili zaista što manji? Pa pre svega ljudi trpe teške emocije kada su u takvom stanju. Mi moramo da priznamo da kao društvo smo prilično neempatični, znači i kao društvo celina i kao ljudi. Retko ko danas hoće da primi nečiju tešku emociju, da se njom pozabavi, da je proradi i da se u to empatijski unese i da doprinese, jer to je neko lično trošenje. Pa zbog toga bi bilo dobro kada bi ljudi češće posećivali stručnjake, znači savjetovališta, psihoterapeute, psihologe koji im je već na raspolaganju, jer znamo da prijatelji nisu dovoljno podobni, nisu dovoljno edukovani, nisu dovoljno objektivni da bi mogli da nekoga posavetuju. Tako da najbolji izlaz je da neko ko trpi veliki pritisak, veliku tugu, ne zna šta će, da se obrati definitivno savjetovalištima ili psiholozima, zavisi kome već može da priđe, kome može da zakaže. Znači, najgore što može se desi upravo da ta tuga i te teške emocije nekoga zaista oštete i zdravstveno. Znači, može da neko sklizne u alkoholizam ili drogu ili da se psihosomatski problemi nadovežu, što je često posledica upravo tog potiskivanja, tog trpljenja. Znači, znamo da može neko da dobije i probleme sa štitnom žlezdom, dijabetes i da sada ne nabrajam dalje. Šta je vama pomoglo i da li postoji nešto što je moglo da bude u čitavoj toj priči što bi vam olakšalo, da je nešto bilo na snazi kada govorimo o institucijama, o pristupu takvim situacijama životnim? Pa ja mogu da kažem da meni zaista ništa nije tako pomoglo kako bih ja to očekivala i kako bih ja to možda osmislila za sebe. Ali naravno, tu smo da dajemo i predloge i ideje i smatram da
da je veliki problem u tome što ljudi koji imaju probleme u braku ne mogu da te probleme podele sa još nekim. Znači, to prvo mora da prođe kroz granice koje zovemo stigma, ponos, sujeta, ne sme niko da zna šta se meni dešava, šta je nama u braku. Znači, to neko mistično i tajanstveno očuvanje te hermetičke zajednice u kojoj patologija cveta. U tom slučaju mislim da bi nama svest o tome da je neophodno javljati se stručnjacima koji mogu objektivno da sagledaju početke patologije bilo zaista jako važno. Međutim, šta mi imamo u našem društvu? Isto tako nedostatak regulative, da kada neko ima problem u porodici, kada se taj problem javlja jednostrano, možda čak i obostrano, a nije došlo do toga da ih neko drugi prijavlja. Znači, kada ljudi mogu da komuniciraju na taj način, da kažu da su prepoznali problem, da se onda taj problem rešava i sa podrškom. Znači, odlaskom kod nekog stručnjaka i da to ne bude više tabu. Znači, mi upravo to moramo da srušimo. Znači, da neko može da ode pre nego što će doći do toga da dođe do nekog velikog problema i da sud mora da sudski daje naloge da neko ide da se leči. Znači, pre suda mora da dođe do institucionalnog nekog imanja regulativa kojima može neko da se uputi, ne da mu se naređuje, nego da se uputi i da neko to prihvati kao sasvim normalno. Hvala vam mnogo na ovim savetima i na podeljenom iskustvu. Dakle, ono što smo uspeli da zaključimo iz ovog razgovora jeste da je svakako razvod jedno traumatično iskustvo, ali da bi bilo što manje traumatično i sa što manje psihičkih posledica, važno je da ukoliko ste u mogućnosti pronađete psihološku podršku, da odlazite kod psihoterapeuta i da na taj način upravo nevolje koje mogu da nastanu nakon razvoda budu izbegnute. Hvala mnogo, Leno. U Srbiji se u 2022. godini razvalo 9813 brakova i nemamo još podatke za prethodnu 2023. godinu, ali se svake godine beleži blagi porast razvoda brakova u našoj zemlji i očekivano je da se to desi i sa ovom novom statistikom. Međutim, od trenutka odluke da se bračni partneri razvedu do njihovog zvaničnog razvoda, može da prođe jedna čitava večnost, kako bismo i umeli da kažemo. To najčešće govore oni koji kroz razvod prolaze kroz konflikte, optužbe, odbijanja, kroz mržnju ili u najgorem slučaju fizičko ili psihičko maltretiranje. I zbog toga što predstavlja neočekivanu vanrednu razvojnu krizu, razvod braka se smatra jednim od najvećih životnih stresova. Neki se razvodi nikada ne prevaziću. A da li oni mogu da se prevaziđu, na koji način proći će se kroz faze razvoda što bezbolnije i ustati onako kao iz pepela posle razvoda, govorimo sa našim gošćama. One su i tekako stručne da o tome govore. Jelena Pavićević, stručnjak za razvod braka i nekadašnji advokat i sudija za porodično pravo, kao i Ana Ranković, terapeut i life coach ili psihoterapeut i life coach. Sad sam zaboravila šta je trebalo da kažem, ali dobar dan, drage moje dame. Čim ste lepe i nasmejane, znači niste u fazi razvoda. Ne. To je dobro da se odmah malo nasmejem, da olakšamo ovu temu. Ali tema je bolna, zaista. I Jelena, evo, šta vama kaže ona sudska praksa? Bili ste sudija i to za porodične sporove. Da li je bilo situacija u praksi da na dnevnom nivou i koliko razvoda razvedete, koliko brakova razvedete? Ja sam bila sudija Prvog osnovnog suda u Beogradu, to je najveći sud u Srbiji, pokriva najveću teritoriju i samim tim najveći broj predmeta, pa i samim tim najveći broj razvoda. Na sudeći dane dešavalo se, mislim da mi je maksimalan broj, u toku jednog dana bilo 18 razvoda braka za jedan dan, a sudili smo 3 do 5 puta nedeljno. I sada kad vidite kakva je to statistika i koja to dinamika, taj broj se značajno uvećava. Mi smo imali dobar uzorak jer je upravo taj sud bio i jeste najveći po teritoriji i prosto se primećivala ta tendencija rasta koju ste malo pre pomenuli. Tako da Zavod za statistiku, Republički zavod za statistiku, sada govori o tome da se razvodi svaki treći brak sa tendencijom da to bude svaki drugi brak u narednom periodu. Što je onako vrlo zabrinjavajuće i zapravo nešto o čemu treba govoriti
govoriti, jer razvod postaje naša realnost, postaje nešto što više nije ni strano bilo kome. Svako ako se ne razvodi sam, zna bar jednu osobu iz svog bliskog okruženja da je u fazi predrazvod, u fazi razvoda ili u fazi nakon razvoda braka. Tako da zapravo naša ta statistika nije dobra i ide se ka povećanju broja razvoda. Dakle, u jednoj godini svaki treći brak se razvede. Tako je, tako je. Ja sam sama radila na preko više hiljada razvoda, to je 1000 porodica sa kojima sam radila razvode braka. Ana, znamo te kao psihoterapeuta i life coacha i kroz emisije smo se družili. Nekako nisam uvijek imala, pa možda ni hrabrosti da te pitam kakvo je tvoje iskustvo. Znam da si razvedena i znam da si prošla kroz jedno teško iskustvo i danas si mi odličan sagovornik na temu faze razvoda, ali molim te samo da znaš da sam te zbog dobrog primjera, pošto si se podigla iz pepela, izgledaš tako kako izgledaš, imaš fantastične rezultate u oblasti life coachinga i psihoterapije. Dakle, nekako mi se čini da si baš dobar primjer, a ispričaj nam ukratko šta ti se desilo. Koliko želiš da ispričaš. Da, da. Hvala ti, hvala ti. Pa mislim, ja javno i pričam vrlo često, prosto da bih napravila most između žena koje rade sa mnom i koje me prate, a stvarno je to ogroman broj žena, da shvate da smeju, da izađu iz nečega što im je povređujuće, zlostavljajuće i toksično i da mogu to upravo veliki rezultati i nakon toga da se naprave, tako da ja javno pričam o tome, hvala ti što si me pozvala. Dakle, jeste, ja sam u prošlosti imala brak koji je nekako vrlo brzo nakon ulaska u brak počeo sa zlostavljanjem. Prvo je bilo onako psihičko i emotivno, kako bi se na kraju negde završilo sa baš ozbiljnim zlostavljanjem, gde sam mislila da bukvalno neću glavu izvući ovaj u toj noći. U pitanju je bio alkohol za koji mi prosto nije bilo javno rečeno, jel, znači nisam znala to nešto o mom bivšem suprugu i prosto to je uzimalo maha i završilo se tako kako se završilo, ali meni je to odličan resurs iz direktnog iskustva sada da radim sa ženama, ne samo naravno usko izlazak iz zlostavljajućeg braka, nego prosto izlazak iz toksičnih odnosa, ali jeste bilo jedan vrlo traumatičan moment gde sam ja bukvalno preko noći, kada se to sve desilo, podnela zahtev za razvod, zabranu prilaska, nisam smela više da idem na posao na koji sam išla i nisam smela više da budem u stanu i bukvalno sam otišla u drugu zemlju, ali pod tako velikim strahovima da je samo moja majka znala koja sam zemlja i svima drugima sam rekla da sam u jednoj zemlji, u stvari sam otišla u drugu jer sam se zapravo toliko plašila. Sa detetom ili? Ne. Iz tog braka, hvala Bogu, nije bilo dece. Tako da bez deteta je to bilo, ne mogu da zamislim kako bi bilo sa detetom, ali sam jako brzo izašla. Ono što je bilo... Što znači brzo? Koliko traje faza razvoda? Pa evo... U tvom slučaju, koliko je trajala? U mom slučaju je bilo specifično zato što suštinski ja sam se gasila sa svim tim zlostavljanjem, koje je tako nekako bilo tiho i praktično sam stavljena bila u izolaciju, da nisam bila ni svesna da sam u izolaciji, jel? I to je nekako tako, kako da kažem, to je kada tražimo iz unutrašnjeg deteta partnera i pravimo neke kompenzacije emotivne, jel? I onda vrlo često budemo u nesvesti u tom odnosu i pristajemo na neke stvari, jel? Da bismo dobili to nešto čemu se nadamo da ćemo dobiti, na kraju to uglavnom ne dobijemo, uglavnom ispadne velika povreda. Tako da, moj izlazak je bio katapult u toj noći kad se desilo to da malo život nisam izgubila. Ja sam odmah po kratkom postupku, bukvalno, taj čovjek me više nikada nije video. Znači, sve sam blokirala, sve veze sam prekinula, niko nije znao u koju zemlju sam otišla, znači, vrlo je bilo sve onako strateški, zato što je ogroman strah bio kao podloga, iako sam se plašila da ponovo ne dođe do mene. I čak kad sam otišla u drugu zemlju, na Maltu sam otišla, kad sam otišla na Maltu, tada ja sam mislila da se nikad neću vratiti. Toliko je veliki strah bio da bi se zaštitila, jel? Međutim, naravno, kasnije kako sam isceljivala rane, prosto... Je li ta faza najduže trajala, u stvari ta emotivna faza razvoda, je li to može da bude naziv te faze? Jeste, to je stvari jedna emotivna separacija, jer vrlo često kada se ostane, mi to u terapiji zovemo emotivni linkovi. Dakle, kad ostane emotivni linkovi, u ovom slučaju je bio strah,
ili kad ostane bilo kakva druga vrsta izdaje ili povrede, jel, ne mora pod obavezno biti zlostavljanje, prosto neki drugi razlog za brak, onda taj emotivni sadržaj koji nije deliverovan, odnosno isporučen tamo gde treba i gde ostanu bukvalno te veze, iako smo mi fizički razdvojeni, emotivni linkovi postanu vrlo, vrlo, ostanu jako, jaki i žilavi, jeste, i onda se treba naći podršku pod obavezno terapeuta, jel, uglavnom se terapijom to rešava, da prosto se emotivno očisti i osnaži sve što treba. Jasno. Jelena, ja znam da nijedan brak na svetu nije isti, kao što nijedan razvod verovatno nije isti, ali koliko ovakvih i sličnih ili sličnih primjera ste imali prilike da čujete? Ja sa klijentima sa kojima danas radim kao savjetnik dosta razgovaram o tome što sam videla u praksi kao sudija i to mi služi kao uzor negde i pomoć njima na putu da lakše, brže prođu kroz taj postupak razvoda. Anin slučaj, pričamo o braku gde nema dece maloletne, gde nije bilo imovine, su postupci koji su dosta brzi, ekonomski su, rekla bih, jeftiniji od ovih drugih postupaka, postupaka, kraće traje i manje su emotivno iscrpljujući za razliku od onih drugih, rekla bih, komplikovanih koji mogu da traju godinama kada su u pitanju maloletna deca i mi stalno kolokvijalno govorimo i koristimo taj termin borba za starateljstvo, kao da roditelji nakon razvoda braka prestaju da budu roditelji ili makar jedan od njih dvoje, a zapravo bez obzira na prestanak partnerskog odnosa oni su zauvek porodica. Roditelji, da. Tako je, i uvek ostaju vezani. Kao da je to borba za roditeljstvo. I jeste. Oni to vrlo tako i doživljavaju i koriste. Pa da. Tako da to jesu postupci, još ako ima imovine, to dodatno komplikuje situaciju. Ja primenjujem gotovo svakodnevno medijaciju kao postupak mirnog rešenja spora, da im pomognem da na nekako najlakši mogući način, iako razvod ne može biti lak, može biti samo manje težak ili dosta težak i nekako da spoznaju da postoji opcija da na nekako lagodniji način i kraći prođu kroz to. Da, Ana, se tebi čini da si mnogo gore mogla da prođeš sada kada pričamo o tome. Prošlo je koliko vremena? Pa 12 godina skoro. Da, pa sad lakše malo pričamo o tom, malo. Da. Lakše. Ovako sada kada pričamo, s obzirom da nije bilo dece u tom braku, olakšavajuće okolnosti su se neke desile i tako dalje. Moglo je i gore. Jesi to pomislila u nekom trenutku? Pa kako da ne? Ja se sećam, toliko je bila jaka ta egzistencijalna trauma, odnosno ta životna ugroženost, osjećaj životne ugroženosti i veliki strah koji je ostao, koji sam ja posle jako dugo kroz terapiju čistila. Ja bukvalno sećam se da sam sedela na Malti i razmišljala, Bože, možda sam ipak ja izgubila život u toj noći. Znači, prosto nekad nisam verovala u nedeljama koje su sledile da sam ostala živa, a onda sam prosto vremenom posle isceljivala, kažem, rane, osnaživala se i na raznim drugim nivoima postajala jača. Naravno da je moglo da bude gore. Mislim, mogla sam prvo izgubiti život to veče, drugo, mogla sam ostati u tom braku i posle možda mnogo teže izaći, jer ovo je prvi put da se desi od tako velikih razmera. Znači, ono što je negde poziv je reagovati stvarno kad se prvi put desi ta veća razmera. Ovo kod mene je bilo, kažem, specifičan slučaj, ali je bilo tiho, nekako tako mimo neke svesti da bi se desio taj incident zapravo i odmah ta reakcija i podrška moje okoline zapravo mene osnažila da prosto izađem iz toga. Dakle, odmah tražiti pomoć u stvari. Odmah pomoć tražiti, jeste. Jel tako, to je stručna pomoć, ja tu najvažnija da bi se što pre izašlo iz tog nekog, iz te neke zone. Koliko košta da se udaš, a koliko košta da se razvedeš? Pa to je divno pitanje. Ajmo po ciframa. Po ciframa. Da bi se zaključio brak, potrebno je samo da se plati administrativna taksa, koja košta simboličnih 380 do 500 dinara u zavisnosti od toga na kojoj opštini, odnosno kom gradu će biti zaključen brak. I ako već govorimo o ciframa, to je već dovoljno da se zaključi brak. Gde je to najskuplje, da znam? Pitam za drugaricu. Beograd. Beograd, dobro. Pretpostavili smo. A sa druge strane, i to je tako lepo, dok zapravo svi krećemo u brak puni
entuzijazma i sreće i ljubavi, ali kad kola krenu nizbrdo, tada se cifre umnožavaju. Samo sudska taksa za razvod braka je 2 puta po 2.660 dinara, znači nešto preko 5.000 dinara, iako su u Srbiji najjeftiniji razvodi, ja mislim, na svetu, ako ne onda u regionu sigurno, jer ljudi iz inostranstva naši dolaze u Srbiju da bi se razveli. Jako je po njihovim standardima jeftino, ako do momenta dok ne uključite advokate, savjetnike, veštake, prikupljanje dokaza, i tada taj iznos može da prevaziđe i jednu dobru srpsku svadbu. Još ako postupak traje godinama, tada govorimo o više desetina hiljada evra koje će stranke utrošiti kao resursi kako bi završili sudski postupak. I to je ono na što pozivamo, da sve to imaju u vidu u trenutku kada donose odluku da se razvedu, da ipak pomisle da li je najpametnije te resurse iskoristiti na drugi način, a pokušati sporazumno da se razvedu i rešiti dogovorom sva pitanja. Pitanje roditeljstva, pitanje imovine i pitanje razvoda braka. Dobro, ili uvijek u svakom slučaju savjetujete ako je moguće sporazumno se razvesti? Ja od toga krećem. To je prvo da li postoji prostor za dogovor i odustanak od razvoda braka, jer se olako, posebno mlađe generacije, olako se odlučuju za razvod braka, ne znajući šta on sa sobom nosi, ne znajući koje su posljedice razvoda braka, naročito kada su deca rođena, i tek onda pričamo o tome da li je moguće medijacija. I dobro, i jedan supružnik kaže da, drugi kaže ne, nije moguće, jer nastavljate dalje? Ne nastavljam. Ne nastavljate? Ne nastavljam. Ali to pitanje usledi tek nakon mog objašnjavanja šta će ih čekati tokom sudskog postupka, jer oni ne znaju kako to izgleda. I zapravo radimo na tome zajedno. Ja im predočavam kako izgleda sudski postupak, koji je najgori scenariju koji može da se dogodi i da li su spremni da preuzmu rizik da to bude njihov scenarij. Ana, znam mnoge koji su rekli jao, posle više nikada brak posle razvoda, a znam mnoge koji su slavili kada su se razveli. Dakle, različito reagujemo, kao što i različito ulazimo u brak, različito stvaramo porodice i tako dalje. Neću da pitam koji si ti tip, ali šta je možda dobrodošla reakcija i kada se ta reakcija u smislu olakšanja oseti u sebi? Pa ja mislim da se svakako olakšanje osjeti, posebno kad je bilo jako povređujuće i zlostavljajuće, jer izlazak iz toksične sredine rasterećuje prosto sistem ceo, posebno ako su deca tu u pitanju, to svakako, ali svakako treba raditi na isciljivanju povrede. Da bismo mogli da se stvarno otvorimo, i ovi koji kažu nikada više, da bi ipak mogli, jer to iz povrede govore, jer to povreda govori iz njih, dakle da to povređeno mesto ne bi bilo aktivno kasnije u svim drugim odnosima i da ne bismo bili zatvoreni u nekim novim partnerstvima, stvarno treba da se sa podrškom i pomoći radi na isciljivanju tih rana i povreda, da bi se ponovo vratila i vera u odnos i poverenje u muškarca i prosto samopouzdanje, jer je samopouzdanje izuzetno, to verovatno i Jelena kroz svoju praksu je videla, ja i kroz svoje direktno iskustvo i sa ženama sa kojima radim, tu je izuzetno narušeno samopouzdanje, tako da tu treba da se radi, i to nekada sa pravom pomoći i sa spremnošću stvarno može vrlo brzo, kroz, mislim, za par meseci, da se isceli možda nešto što ljudi misle da nikada neće isceliti ako posvećeno rade, da bi se prosto, ako ništa, da bi očistili i osnažili svoje roditeljsko mesto kada su deca u pitanju, jer kada postoji veliko opterećenje od povrede između roditelja, koje Jelena je predivno malo pre rekla, ja to učim moje žene, nikada ako roditelji ne prestajete da imate aktivne uloge, prestajete s partnerstvom i treba partnerstvo na pravi način da se završi, to mi radimo na terapiji, na kraju završimo to partnerstvo, jer ako kažemo nikad više, mi ostajemo u povredi i vezani smo za tog partnera, žene nisu, kad kažu daleko mu lepa kuća, kako kad stignu kod mene i kažu daleko mu lepa kuća, ja znam da baš na tom odnosu treba da se radi, ali nema šanse novi partner da dođe, jer je ona ostala vezana za onog partnera. Ona što misli da kaže daleko mu lepa kuća, ona misli da je završila, ali emotivno nije. Tako da se radi na svom tom čišćenju da bi se prvo oslobodili i kao roditelji, jer ako imamo povredu od oca deteta, nekako uvek jedan deo deteta ne prihvatamo. I to je jako bitno da sada mame čuju. I zato treba raditi na tom čišćenju svega toga što je bilo, da bismo se rasteretili kao roditelji, da se ne bismo preko deteta kao jednog mosta za osvetu jedno drugome, jel, svetili. Tako, rasterećenje i partnerskog mesta i roditeljskog mesta. Ima li zvaničnog podatka ili ko više posle razvoda kaže nikada više brak, muškarci ili žene?
Ja mislim muškarci. Ali to je možda moj subjektivni osjećaj. Oni žele da ostanu momci, što bi rekli. Da. Jedan gospodin se meni jako zahvalio, imao je preko 70 godina, kada sam ga razvela, ponovo učinila mladićem. Sa koliko ste ga razveli? Sa 70. A imali smo primjer i sa 89. Sa 89? Nije mogao više da drpi. Jednostavno, prosto, nije želeo i nije mogao i to je ovako bio trenutak, jer kažem u redu je, ali mogli ste da se raziđete, ne morate da formalizujete. Kaže, ne, ja ne želim. On je došao u sud i želi razvod da mu piše na parčetu papira. Zapravo verujem, zato što ima mnogo, pogotovo u našim sredinama takvih, koji ostaju zbog dugogodišnje tradicije i svega što su stvarali, pa se nešto i pretrpi, jel tako? Stavi se pod tepih, Ana klima glavom, pa se desi da se onda zbog tih godina i svega komplikacija kako bismo, gde bismo, šta bismo, kako bismo sada sve to objasnili, jel? Imamo i onaj moment šta će reći selo, da ne kažem i grad, onda ostaju u braku i na kraju dođete sa 89 i kažete nisam više mogao. Vi ste pretpostavljeni za varijantu da se ništa ne stavlja pod tepih, jer je sve teže i teže, jel tako? Da. Ako se kasnije uđe u fazu razvoda. Ko se danas razvodi? Ko su ljudi? Ima li oni koji se odmah posle nekoliko godina razvedu ili oni koji se upravo, kao i taj gospodin, posle dužeg vremena razvedu? Nema pravila. To je ono što smo na početku i govorili. Svaka porodica je priča za sebe, svaki brak je priča za sebe i svaki razvod je priča za sebe i nema mesta generalizaciji. Ono što sam imala u svojoj praksi jeste razvod braka, posle podneta je tužba za razvod braka u ponedeljak, a venčanje je bilo u subotu. Aha, znači, tako da je to, nedelja je neradni dan. Ne rade sudovi, pa nisu mogli. Sa venčanjem u sudnicu je uz otprilike bilo. S tim što tu se vraćamo opet na tuča mladenačkih svatova sa jedne i sa druge strane na samom venčanju, tako da mladenci su zapravo svako otišao svojoj devojačkoj i momačkoj kući, zajedno nisu ni otišli. U ponedeljak muškarac je podneo tužbu za razvod braka, ali tu se vraćamo na ono šta je brže, šta je lakše, šta je jednostavnije, i takav brak koji je zapravo trajao jedan dan ili dva dana, razveden je bio tek posle mjesec dana kada su se stekli formalni uslovi da bude razveden. Aha, znači. Tako da, pored onog, i to traje. Čak i kada su, eto, u tom smislu bez dece, bez imovine, jako brzo podneta tužba, opet dok su bili pozvani, dok je zakazano ročište, dok su pristupili. Praktično 24 sata su bili u braku. Tako je. A mjesec dana su se razvodili. Tako je, duže su se razvodili. A više su bili u razvodu nego u braku. Ali to su baš iznimni slučajevi. To su baš ekstremni slučajevi. Mi smo čuli jedan ovakav slučaj koji može biti i nečiji još, neko ko nas gleda je naučio mnogo toga iz tvoga na primjera. Ali meni se najviše dopada kada dođu na vreme i zatraže stručnu pomoć. Ima toga danas u Srbiji? Kako da ne. Barijere su srušene, čini mi se. Jeste, rad na sebi, odlazak kod terapeuta više nije tabu. Ja sam stvarno srećena zbog toga. To je prosto jedna emotivna i mentalna higijena. I za početak, ja mislim, svako ko je roditelj je nekako dužan da to radi zbog svog roditeljskog mesta. A da ne pričam koliko je bitno za partnersko mesto, da rastorećujemo sebe, projekcija, i da radimo i na svojim ranama iz detinjstva, da sve ono što nismo dobili od mame i od tate, pa nas tera da tako to tražimo u partneru, pa onda ulazimo u određene partnerske veze i brakove iz nekih potreba koje nikada neće biti zadovoljene, onda se javljaju frustracije obostrane i prosto kroz patologije tražimo se, povežemo sa roditeljima, odnosno povezujemo se na taj način s partnerom, i onda to često rezultira razvodima, velikim razočarenjima, koje su u stvari posljedice velikih projekcija. Jao, da, čitam ti ovde naslove Reset, u stvari u pet knjiga su u pitanju tvojih, jeste, to sam Natalija tebi donela na poklon. Stvarno? Jeste. Morat ću se udam brzinski i odmah da se razvedem i odmah da se... To ćemo da rešimo sve. To su multimedijalne moje knjige, koje su knjige rada na sebi. Dobih ja danas mnogo knjiga, dobro. Ali to nije knjiga za čitanje, to su knjige rada na sebi. Znači, unutra imaš 7 multimedijalnih lekcija, preko QR kodova ulaziš. Dobro.
da se povežu uzroci i posledice u svom životu i možeš raditi preko 100 zadataka i vežbi ima da radiš transformacije i razne promene u 10 oblasti svog života. Mm. Tako da su to knjige rada na sebi, ti si na neki način ko autor te knjige, jer ima puno zadataka i vežbi gde ćeš razne stvari da resetuješ u svom životu. Sjajno. Za početak odnose. Jao, divno. Evo dok mi se ti potpisuješ, da zaključim sa našom Jelenom Pavićević. Kažu, bolje je dobar razvod nego loš brak. Koliko je to u praksi nekako korisno čuti, korisno znati, koliko se to u praksi zaista upotrebljava? Ja moram da kažem da sam ja lično veliki tradicionalista i ja smatram da je brak važna institucija, smatram da nam je porodica izuzetno važna i da treba da radimo na očuvanju. Ovo što je Ana pomenula, ja bih voljela da se nekako više osvesti potreba traženja te pomoći, ne onda kada dođemo do razvoda braka, nego onda kada primetimo da nam je potrebno da sa nekim razgovaramo i potražimo stručnu pomoć pre nego što dođe do razvoda braka. Da nekako predupredimo to i da zapravo radimo na očuvanju tog braka, a ne na dizanju ruke od istog i tek onda na pomoći sebi. Tako da moj poziv svima je da zapravo čim vide da nešto ne funkcioniše i funkcioniše u braku, da zapravo rade na očuvanju tog braka, jer čuli smo, nije baš tako lako ni razvesti se. I treba dati šansu. Treba dati šansu. Hvala vam mnogo što smo dali šansu ovoj temi danas u emisiji Mi danas. Hvala. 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 Nedavno smo od autora Vladimira Đurića Đure dobili rečnik pop ikona i rečnik junaka pop kulture. U ovim rečnicima su ikone popa od početka 20. veka do danas, koje prema rečima autora inspirišu generacije stvaralaca i daju im duhovnu snagu za bolje kreacije. Međutim, u ovom rečniku sabrani su umetnici iz različitih delova sveta, ali našlo se tu i mesta za nekoliko značajnih imena sa naših prostora, poput Arsena Dedića, Gorana Bregovića i Zdravka Čolića, naravno. O ikonama pop kulture mi danas sa autorom lično, Vladimirom Đurićem, a bolje da kažem odmah sa Đurom Mornarom. Đuro, dobar dan. Dobar dan. I dobrodošao. I evo još jedne knjige za mene, toliko se radujem. Danas nikad više knjige nisam dobila. Da li je sa potpisom? Pa sad ću poptisom. Mora poptisom, zato što je ovaj pop kultura u pitanju. I odlična je ovako omot i sve ostalo, a mi ćemo tek pričati o njoj. Nastale su zapravo dve knjige, je li tako? Jeste, jedna je knjiga o junacima pop kulture, to su junaci stripova, filmova, TV serije i tako dalje, a druga je rečnik pop ikona, to su sve u 20. veku ovako najzanimljiviji umetnici, glumci, reditelji, pevači i tako dalje. Odlično, a kojim se to ikonama bavi rečnik pop ikona, a kojim rečnik junaka pop kulture? Pa ima ih sigurno jedno 300 otprilike u tom rečniku, pa to su sve najznačajnije, od Davida Bowie do Madone, do, mislim, Kusturica, ne znam ko još od ovih naših domaćih, Bregović, Zdravko Čolić, Arsen Dedić i tako, mislim, to su kao neke male biografije. Ja sam se trudio da nalazim po nešto zanimljivo iz njihovih biografija što ljudi ne znaju, pa da to tu obično utkam i da vidi se njihov otprilike značaj u kontekstu te velike globalne pop kulturne scene. I to je ono što će izdvojiti sve ostale biografije od ove kada piše Đura Mornar. To je drugačije i vredno je, naravno, svako tvoje iskustvo. Ja sam na ti, zato što se poznajemo dugo, a i nekako kad mi dođu muzičari, tu mi je već muzika, sa muzikom smo uvek na ti. Kasnije ću pitati šta je sa Đurom i Mornarima. Kako su i kada nastajale ove dve knjige? Si bio inspirisan nekim događajima, nekim, i gde si tražio informacije, da kažem? I si se samo oslonio na svoje iskustvo. Ja sam dugo godina radio u jednoj dnevnoj novini kao urednik zabave i tada sam pisao te kolumne koje su izlazile svake nedelje i onda svake nedelje čovjek ima dovoljno vremena da priredi i već napiše lepu kolumnu. Ako ga zanima. Pa to i onda to trajalo jedno 3-4 godine, koliko sam ja to svakako pisao, takve kolumne, onda kad se sakupi onda ima dovoljno za knjigu. I to je najbolje. Pominje se u stvari dobro. I glavna protagonistkinja Seksi grada, Carrie Bradshaw. Jeste, u kom smislu? I ona te inspirisala. Pa ja sam stavio to neka, kako bih rekao, neki moj lični izbor omiljenih junaka. Tu ima baš popularnih
imena, od Mickey Mouse-a do, ne znam, Hulka ili Kapetana Amerike, superheroja, mm-hmm, ili Jamesa Bonda ili ovaj, mislim, raznih likova koje smo navikli da gledamo na televiziji, a ima i junaka kao Ernst Fedorin, recimo, ima i dobrih fotografija. I, aha, evo ga i Zeka. Pa ima, stvarno ima svega. Jesmo navikli da gledamo, ali nismo navikli da čitamo o njima. Da, ja sam se trudio da to ne bude baš samo anglosaksonska kultura, da ne bude samo američki, engleski junaci, nego da bude i iz drugih delova sveta, tako da ima iz Japana, iz Brazila, iz Rusije, mm-hmm, ima poneki naš i tako. Ali u svakom slučaju, ovaj, zanimljivo je ljudima da to čitaju. Ja sam uvek volao takve neke knjigice gde mogu svašta nešto interesantno da pročitam. I že kažu malo drugačije biografije. Volim da pročitam šta je još bilo i kako je Đura Mornar došao do toga. Ko je sa Balkana, sa ovih prostora pisao tu pop istoriju? Ko je stvarno pop ikona sa ovih prostora? Pa sa ovih prostora ja sam stavio nekoliko njih koji su mi po meni pop ikone. To je Zdravko Čolić, koji je stvarno balkanska pop ikona, sad što on nije možda pevao na engleskom puno i tako dalje. Pevao, mm-hmm, jedno vreme na nemačkom, ali tamo nije teo da se zadrži sam, nije želao. Ali on, mislim da bi on mogao da bude i evropska i svetska zvezda. Drugi je Goran Bregović, koji je stvarno svetska zvezda, danas naš, mm-hmm, najuvaženiji, što se kaže, kompozitor. I tu sam stavio Arsena Dedića, čiji isto znači smatram da je mediteranskog tipa, možda, mm-hmm, malo šire evropskog, jer on je prihvaćen kao kantautor i sjajan muzičar. E sad, bukvalno u celoj Evropi. Šta je zajedničko, šta je ono što zajedničko imaju ta tri, pa potpuno različita muzičara u nekom smislu, Zdravko Čolić, Goran Bregović, Arsen Dedić, po tebi? Pa ja sam u stvari pokušao da nađem ljude, pronalazio sam ih lako među ovim inostranim koji su velike svetske zvezde. Da nađem nekoga ko će ostaviti duboki trag za duže vreme, ili da se bude pop ikona, stvarno mora čovjek da ima neku vrstu sopstvenog kulta, da mnogo ljudi veruju taj kult i da se taj kult stalno osvežava. Neki kultovi postanu toliko veliki da to prelaste maltene u religiju, poput Elvisa Prislija. Mm-hmm. Jednostavno toliko ga obožavaju da svake godine na njegov grob dođe na hiljade obožavalaca da postavi cveće. Isto je slično, mm-hmm, i sa Michaelom Jacksonom. I tako, i mislim, to ne jenjava. To nastavlja se takođe i u ovom vremenu. Odlaze na grob Jima Morrisona u Pariz, koliko vole obožavaci, mm-hmm, Jima Morrisona i grupu Doors i tako dalje, tako dalje. Ovo, mislim da svaki, većina tih junaka, mm-hmm, to jest ne junaka, to su ljudi uglavnom kao pop ikone, su ostavili jedan jak trag u tom tkivu popularne kulture. A popularna kultura je sad u 21. veku jako značajna, to su ikone koje zapravo su stvorili mediji, stvorio, mm-hmm, Hollywood u prvoj instanci, posle su stvorili svi drugi mediji, evropski, svetski, mm-hmm, američki, a boga mi je ovamo istočni, mm-hmm, sad sve više u zadnje vreme. I postoji i dalje pop kultura, iako mnogi misle da je nekako taj pop davno prevaziđen, ali da li postoje pop ikone? Pop ikone u našem nekom svetu i smislu kada smo mi odrastali su bile lepljene, posteri su bili po zidovima, tako smo nekako doživljavali svoje pop idole. I bez obzira da li smo u to vreme voleli pevača, da li smo voleli sportistu nekog ili nekog umetnika. Da. A u ovo vreme šta misliš? Kako se to promenilo? Da li neko od mlađih, kada pričamo o tome, priča uopšte o ikonama? Ko je nekome idol? Pa, u stvari, tu je priča vrlo, vrlo jednostavna. Pop ikona je zaista deo neke vrste kulta ili deo neke šire i veće priče. Ja zaista verujem da je pop kultura dosegla sad već razmere malte neke globalne religije, da su ti svi koji su dobili orel svetaca takve popularne kulture toliko obožavani da zaista mogu da budu neki budući mitovi u nekim, da, sledećim vekovima. Oni će ostati kao mitovi iz ovog vremena.
Ja sam posebno želao da napišem još jednu knjigu o likovima i mitovima i popikunama sa ovog tla, jer da to treba još posebna knjiga, ne bih baš sve mogao da stavim rame uz rame sa, ne znam, Madonom. Da, dobro. Hoće se i to zvati Exiu pop kultura. A tako nešto, već sam napravio jednu knjigu koja se zvala Vodič kroz novi talas, gde su u stvari te neke novotalasne ikone iz bivše Jugoslavije, ali volio bih da uradim jednu knjižicu baš sa popikunama iz Exiu teritorije, pošto ih ima dovoljno za jednu knjigu i vrlo dobrih, mislim, naravno, koje nisam stavio u ove knjige. Ima sigurno. Čim ima i enciklopedija, pa znam. Pa znam. I pošto imaš zaista puno iskustva i odradio si i puno i razgovora i profesionalnih i sve si lepo zapisivao i imaš neki svoj pečat kroz te sve, pa evo reći ćemo i Blic kolumne su bile, je li tako? Pa dugo godina sam radio u Blicu, da. I naravno da to sve, sudeći da je već tamo imalo odjeka, se dogodilo ovo kao posljedica svega toga. I to je dobro, da kada nekada zaboravimo na neke ljude, a ponekada stvarno neke ljude samo čujemo na radio stanicama, složit ćeš se sa mnom, verovatno, pa onda uzmemo pa pročitamo, jao, zaboravih da vidim gde i šta. Gde su Đure i Mornari? Slušam ih na radio. Pa ja kao Đure i Mornari teram svoju priču godinama i sve računom jednog dana će biti neki Đura koji će reći, je po ove stvarno bio dobro. Tako da to je samo ideja da se dugo, dugo traje i da se izdrži. Dobro, imate i novi album, ili tako sada? Pa imam jedan album koji je u stvari solo album koji sam izdao pre jednog, tako više od pola godine, koji zove Anđelske pesme. To sam sa Nemanjom Bugunovićem, našim proslavljenim klasičnim gitaristom, izvođačom klasične muzike, napravio i to je onako jako lep projekat jer je malo poseban, onako, reklo bi se da tako nešto stvarno slično na ovom tlu nije ni puno rađeno. Mislim, nešto najviše slično možda na Leonarda Cohena ili tako nešto što je intimna neka muzika, onako uz lepu pratnju gitare. Gde to ima, na YouTube-u? Pa ima i na YouTube-u, naravno, ali možda se kupi u Multimedia Music koja je izdala i tako dalje. Ko još želi, naravno, da ima kao CD. E, odlično je što si rekao ko još želi. Je li ima oni koji žele? Ja znam da ima. I kolekcionara i oni koji žele da imaju. Ja imam sreću da imam jednu publiku koja je dosta verna i ja obično kad oglasim da će biti koncert ili nešto, bude taman dovoljno publike koliko je potrebno da se neka sala napuni, to godinama traje, to tako funkcioniše. A kad je leto, onda sa bendom ili s Đurom i Mornarima ili su u nekim drugim kombinacijama pravim svirke, a sad smo počeli da snimamo dve pesme kao Heroj, to je moj prvi bend koji je radio 80-ih godina i koji je imao malo jednu godinu ili dve ovako lep uticaj na bivšoj Jugoslaviji, imali smo čak i dva hita, jedan je bio Kiza Roka, drugi je bio Zgromičte ja i onda smo baš bili po cijeli Jugoslaviji traženi, nego je to izašlo 88. godine, svima kažem već 89. je bilo nemoguće bilo što raditi u bivšoj Jugoslaviji. Počeli su i nismo imali prosto sreće kad smo se pojavili, eto to je neka ono mala, neka životna priča, da. Ali dobro, nešto smo drugo posle radili i sve to super se uklapa na kraju. Pa dobro, i u biografijama sad stoje, postoje i dalje, rade i dalje, to je to što... Ja se rade i dalje, ali bilo bi bolje da sam ja u tim godinu, kad sam imao 25, 6, 7, mogao da imam i dalje kontinuitet muzički, a ne da pravi se pauza od 5, 6, 7. E, sad kad smo ih pomenuli, te lepe godine, uz koga je Đura Mornar odrastao, ko je njemu bio pop idol u to vreme? Pa većina ti koji su u toj knjizi pop ikone od muzičara su moji zapravo neki razni uzori. Uglavnom su to pesnici, pošto ja sebe vidim kao pesnika skoro prvenstveno. To su Dylan, Cohen, Arsen Dedić pomenuti i tako dalje. Puno njih koji kao kantautore zaista volim. A kao izvođače mnogo volim recimo glam rockere, Davida Bovija, T-Rexa, Mark Bolana, mislim ima puno njih koji su mi bili ovako dobri uzori i idoli. I šta sad? Čovek pun muzike, pesama, znanja, ritma i ima svoju grupu, kaže na današnje neke nove klince.
u muzici? Pa ja sam napisao baš dosta tekstova o tome. Meni je na neki način njih žao, s druge strane ja njih ne razumem. To bi verovatno bilo preciznije. Što ja njih zovem generacija Ž, kao generacija žrtvovana, jer oni su uleteli u taj prelaz svetova od 2000 pa nadalje. Prosto ušli u taj model novog tehnosveta da je njima sve kroz dugme i kroz tastaturu i oni svet vide jako drugačije od nas i praktično su nekad druga bića i oni i muziku slušaju kao neka druga bića i njima, jer recimo ja sam pričao s njima, njima je normalno da neko peva sa autotune ako onaj što izvrće. Njima je to lepo. Da, njima je samo to lepo. Njima nije lepo kad peva čist vokal. To je vrlo meni neobično. Ja sam mislio da ljudi vole kad neko lepo peva pa ima glas pa se to čuje prirodno. Kaže čisto kako peva. Ako bi oni to slučajno rekli, to nije interesantno, treba da se uvrće i tako dalje. Tako da sama ta već ideja kako oni doživljavaju muziku je vrlo, vrlo uvrnuta i vrlo čudna. Ali ima nečeg dobrog? Pa ja ne vidim mnogo toga dobrog u muzici, ima dobrog toliko što su oni više nego ikad slobodni i mogu da istraže svet više nego ikad i mogu da napreduju više nego ikad i brže nego ikad, ali je problem što oni teško uzimaju stare vrednosti kao nešto što bi moglo njima da koristi u životu, nego samo srljaju novo, a ja se sve nadam da će malo da uspore, da će malo kažu, e pa ima ovih dobrih izvođača, malo starih, daj da ih slušamo. Ovi matorci su loši toliko, pa ta naravno, tako treba reći. To ne važi samo za muziku, nego i za ovaj moj svet i tako dalje. Ja zaista od 2000-te pa na ovamo nisam čuo nijednog od tih izvođača da ima neke zanimljive pesme. To ja su interesantni likovi, interesantno izgledaju, dobro se ponašaju, imaju sjajne spotove. A u svetu? Pa i u svetu. I u svetu. Ništa se tu mnogo u svetu nije dešao mnogo bolje. Dobro, evo samo da i završimo sa ovim osnovnim razlogom zbog čega smo se i našli danas. Jesu li ovo u neku ruku nastavci prethodnih dela Nikola Tesla, Treći rajh i vanzemaljci, Atlas bizarne geografije i Vodič kroz novi talas ili nemaju veze sa? To je ista serija koja je izašla kao zlatna edicija u Službenom glasniku i tu je urednik Petar Butina bio sjajan jer je shvatio da imam više knjiga koje bi mogle da budu dragocene za publiku i hvala Bogu da je to podržao i svaka ta knjiga se jako brzo rasprodala, eto taj Vodič kroz novi talas čak drugo izdanje imalo i sad je ovo izašlo i odlično ide, tako da ja verujem te moje knjige uvek onako ljudi rado čitaju jer je prosto... Ko kupi jednu sigurno će i drugo i tako dalje. Pa vole, to je prosto nešto što nije dosadno, mislim, može da se čita. I zbog toga smo i danas razgovarali sa Đurom Mornarom, nikada dosadno sa njim i verujem da ćemo se i u nastavku družiti kroz ovu emisiju. Hvala mnogo što si danas bio naš gost i hvala vam što ste pratili emisiju. Mi danas toliko.